Dobar dan, gledajte emisiju Posle ručka. Moramo danas da razgovaramo o tome šta znači kada predsjednik Srbije kaže pređenje Rubikon. Sad razmišljamo dalje, ne znam, ta kocka je složena, sve kockice su se složile. Šta to znači? A nikako nije dobra vest. Ni po raspoloženju, još manje po tenzijama na Kosovu. Već postoje pojedinačni slučajevi. NATO je reagovao, preraspoređuje svoje snage po severu. Na koji način su se složile te kockice i šta nas to čeka za nepunih 10-8 dana? Da li će biti ponovo pomeranja, pošto smo dovoljno kupovali vreme da to ne bude sada 1. septembar, nego oktobar i novembar, kažu da toga više neće biti. A šta će biti? Danas razgovaramo sa generalom majorom Vojske Srbije Vidoslavom Kovačevićem. Dobar dan, poštovanje, hvala vam što ste došli. Dobar dan. Šta znači kada predsednik kaže složile su se kockice i na to prva reakcija bude reakcija NATO-a? Pa znate šta, Srbija je u svojoj toj bogatoj i burnoj istoriji više puta bila u skoro bezizlaznoj situaciji i našla izlaz. Ja verujem i ovo je jedna skoro bezizlazna situacija i da će morati se naći izlaz, kao što je bilo to i ranije u istoriji. Sjetimo se samo 1915. godine, posle onih sjajnih pobjeda na Ceru i Kolubari, kad nama ruski car Nikolaj naređuje da mi krenemo na Ljubljanu. Goli, bosi i gladni. Naravno, to je jedna knjiga koju je Živko Pavlović, koju smo mi skoro našli, bila sakrivena, Rat Srbije protiv Austro-Ugarske, Nemačke i Bugarske. Knjiga je bila sakrivena da bi se učila istorija i ne znam, nekih knjiga kao što je Vreme smrti, primjer rad. Znači, tada je Rusi naređuju da idemo na Ljubljanu, to je neki admiral Tubrič, tu britanski, koji također postoji i on to podržava, Italijani također. I kralj Petar, naravno, barda srpske vojne misli koji se zove Vojda Putnik, odlučuju da idu tamo gde su otišli, znači prema Albaniji. Znači, našli su izlaz u bezizlaznoj situaciji. I više puta je to bilo. Čak 40, kad smo mi našli tu knjigu, zašto je bila sakrivena, prva je pomisao bila da je to Titovo ili njegovi da su sakrili tu knjigu. To bi svako pomislio. Jeste, svako. Međutim, neverovatno, 48. godine, kada je SFRJ ponovo u bezizlaznoj situaciji bila, u odnosu na ili tada je bila SFRJ, jeste već? Jeste. 48. godine Tito naređuje svojim generalima, nađemo u arhivu vojnom, da se čitaju, traži se dela Živka Pavlovića, znači tog akademika. Malo je poznato taj Živko Pavlović, čovjek koji je osmislio i Cersku i Kolubarsku bitku. Osmislio, znači bio je mozak uz Putnika, a realizatori su bili, kao što znamo, Cera Stepa, Kolubar je Mišić. I po njegovoj ideji je proboj Solunskog fronta, to su francuski izvori, postoji. Znači, i bio je skrajno zbog nekih drugih priča, međutim, na svu sreću Cvić, kao predsednik Srpske akademije nauka, prepoznaje i on je zadnji vojnik akademik unazad 100 godina i napisao je ta sjajna dela. To je u stvari ratni dnevnik Srpske vrhovne komande. To treba da se izučava. I to sam ja predlagao i ministru i našim generalima, da se to podeli, ta knjiga, da se ne prodaje, nego da se izučava. I samo se vraćam na priču, znači, imali smo takvi bezizlazni situacija i mislim, zato i s pravom predsjednik Srbije upozorava da taj Rubikon pređen i ja mislim da će se naći i ovaj put izlaz iz ove situacije. To je ono čega se i bojimo. Sa nama je Dragoslav Bokan. Bojimo se kada imamo generala u studiju i kada on u ovoj situaciji kao izlaz nabraja seriju bitaka i stavlja to sve u poziciju i u kontekst vojske. Da li je to sada pitanje, pošto očigledno diplomatija više nema ni jedno oruđe? Pa pre svega pomaže Bog. Bog te pomaga. Pa da se vratim na Živka Pavlovića. Jako je dobro poznato kakva ljubomora je vladala oko njega. On je mnogo kasnije postao general nego što je zaslužio, bez obzira što je bio u velikoj prednosti u odnosu na ostale. A to što je bio prvi pomoćnik Vojvode Putnika dva puta, pa ga sklanjali, pa ga posle vraćali, i u stvari uslovilo to da je njegova karijera bila pod strašnim pritiskom i on je praktično oteran iz vojske. Tako da sva sudbina njegovih dela, kao i njegovog, kao i svega onog što on učinio za Srbiju tokom Prvog svjetskog rata, on je bio mozak svih operacija i to su svi naglašavali, posebno stranci. Je izazivalo veliku zavis kod njegovih saboraca sa pukovničkim činom, koji su pre njega postali generali, iako su bili iza njega i na klasi. On je bio na jednoj jako zanimljivoj klasi, ali da sad ne idemo u to. I sve to što se događalo sa njegovim delom, njegovim rukopisima, u stvari posledica te sujete i te ljubomore. Tako da je ispostavilo se, u srpskom slučaju je sujeta neuporedivo veći neprijatelj unutrašnji od, recimo, ideologije.
komunizam je tu manji neprijatelj Živka Pavlovića nego što su to bili oni ljudi koji su ga ugovarali, koji su klevetali ga, koji su sve moguće radili i kod regenta i u novim ministarstvima te novouspostavljene države, da njega spuste, da ga sklone, da ponište sve što je on učinio. Tako da, mislim, kad god prolazimo Kneza Miloša ulicom, mi prolazimo kraj njegove kuće gde je on i pisao i radio i delovao i da je bolovao. Da je bolovao te udarce sa srpske strane. Ti udarci sa srpske strane su ta najveća tema i najvažnija tema. Jer ima sve više ljudi koji kad predsednik Srbije ode, recimo, u Brisel, između nemila i nedraga, tamo i kad mora da trpi sve te laži, sve te ucene, sve te pritiske, tu jezivu poziciju gde je sam protiv svih, jer su daleko svi oni koji bi mogli da nam pomognu, a i zabavljeni su svojim ratovima i svojim problemima. Gomila ljudi ovde se ne ponaša kao da su onaj narod koga on predstavlja, nego se ponašaju kao žiri, kao audicija, kao nekakvi posmatrači koji daju lajkove, dislajkove. Da je Vučić nešto izolovan slučaj. Naš narod je uvek bio kritičar, čak i za on, prema onome za koga glasa. Bitno je, ako je narod kritičar, bitno je da mi koji smo isto deo naroda govorimo o tom problemu. Znači, ako je neko bolestan, moramo govorimo da je bolestan. Znači, nije nama problem šiptarski samo, niti problem američki, niti britanski, niti NATO, KFOR, nego nekakvi špijuni, lokatori. Nama je problem to što običan srpski nacionalista koji ceni i poštuje i Vojvodu Mišića, i Stepu Stepanovića, i srpstvo, i govori o Kosovskom zavetu, Svetosavskom zavetu, je država ubica. Država ubica. Kako to mi... Kao oce ubica. Znači, čovek koji ne vodi računa o svojoj državi zato što je njegova antipatija prema predsedniku Srbije veća nego njegova ljubav prema Srbiji. Ali desio se, ne bih sada na početku samo predstavimo gosta, ali desio se i taj tajac kada su se čule sirene pre par nedelja na Kosovu. Desio se apsolutni tajac, uključujući i društvene mreže gde sam ja očekivala izuzetno burne reakcije iz opozicije, razne vrste kritika, upozorenja. Ja sam čitao i smevanje kog hoćeš. Ali tu noć, sutra dan, ceo taj dan, s tim da su i određene televizije jutarnji program počele tako što im je to bila četvrta ili peta vest. Ja sam očekivala da to bude onako kako je to radio RTS ili bilo ko drugi, zaista nije bitno, ovo nije kategorizacija televizija, nego očekujete da dobijete informaciju, da duboko u noć je bilo i breaking newsa i seče filmova, serije i tako dalje sa najnovijim izveštajima, da bi neki sutra ujutru počeli jutarnji program sa tim koliko je vrućina u Srbiji i tako dalje i tek na ne znam koje mesto stavili. Ja se nadam da će se ovde uključiti i da će se ta praksa promeniti. Ja samo hoću da uvedem od samog početka jedan faktor kojim ja želim da se bavim. To je faktor unutrašnje izdaje kod oni koji se ne smatraju izdajnicima. Znači, nije problem sa onima koji navijaju za Ameriku. Ako vi smatrate da je to sad ozbiljan faktor u ovoj situaciji? Pa ne da je ozbiljan, nego to je najozbiljniji faktor. To je faktor koji onemogućava da bilo ko normalan pohvali državu, a da ga ne obruše gomilom, da ne kažem čega, zbog toga. Najveći greh u Srbiji je pohvaliti državu. Najveći greh je reći, dobro je, izdržali smo, još par dana smo pokupili vremena, rekli smo im da je za nas svetinja Kosovo i Metohija kao što je za njih Ukrajina. Ma ne, odmah idu napad, ma daj, šta ti je šlihtanje, uvlačenje. Ti užasni idioti koji ne dopuštaju da branimo sopstvenu zemlju, da branimo sopstvenu državu, to su ljudi koji su veći neprijatelji od Haradinaja, Kurtija i svih Kurtića beogradskih koji ovde ponavljaju ono što oni kažu. Kad biste vi njih uključili na bilo kakav aparat, videli biste da njihova mržnja prema Kurtiju, Haradinaju, Tačiju je neuporedivo manja nego prema predsedniku Srbije. Kako god se on zvao. Ali evo sad se to prevelo u opasnost na stranu mržnje ili ne mržnje. Prevelo se u ozbiljnu, realnu, u konkretnu opasnost. Sa nama je potpredsednica vlade Snežana Paunović. Hvala vam puno. Skupštine. Hvala vam puno što ste danas sa nama. Obzirom i na vaš život i tako dalje, možemo da razgovaramo. Sigurno sam da imate brojne kontakte koji su sa ljudima koji tamo žive. I sad kad se prevede to na jezik ljudi koji su tamo i na jezik ljudi nas koji brinemo, a zaista brinemo o njima tamo, i kaže ovako, generalni principi bilateralnih odnosa, međusobno priznanje, pričamo onome što je navedeno da se traži sa te strane, ulazak u sve međunarodne organizacije, mislim, za Boga, rešavanje problema iz prošlosti,
nestalih, konstatovanje, rješavanje problema silovanih osoba, raseljenih lica, uništenje privatne i javne svojine i vraćanje umetničkih i svakih drugih dela i tako dalje. Svi bi rekli u redu, ovo je potpuno fair. Ali onda mi saznajemo da je obrnuta situacija i da se radi o stvarima koje je Srbija otela od Kosova i da su ovo, njihovi uslovi. I ja mislim da je taj Rubikon verovatno tu završio svoju istoriju, je li tako? Diplomatija dalje od ovoga, ovo ne postoji. Ni u domenu mašte. Šta je to što nas... Danas je ponedeljak, imamo manje od dve nedelje. Šta je to sljedeće što može da se desi? Pre svega, dobar dan. Hvala vam na pozivu. Dobar dan sagovornicima u studiju i svim građanima koji nas gledaju. Teško je predvideti šta sve može da se desi kada preko puta imate nekog ko je tako bolesno kreativan kako je to Aljbin Kurti. Pročitali ste sve ono što je nerealno, neočekivano, nenormalno, bez osnova. Nije prvi put da mi od njih slušamo tu priču. Prvi put je da su sa tim papirom došli u Brisel, ali nije prvi put da čujemo od njih tu priču kako ima ne znam koliko hiljada silovanih žena, kako ima ne znam čega sve ne. Raseljenim licima prvi put se sećaju da uopšte postoje raseljena lica. Pritom mislim da ovo vide kao perspektivu u smislu kako se baviti imovinom onih koje tek treba da rasele sa Kosova i Metohije. Ja odgovorno tvrdim da ta kvazi vlada, ta družina koja je tamo, nema nikakav odnos prema 200 i nešto hiljada raseljenih ljudi, prema njihovoj imovini. Šta više, pokazalo se da gde god vi imate situaciju da je neko probao da bude povratnik, oni su ga par dana posle njegove izražene želje ili dolaska optužili za ratni zločin po principu dva svedoka ili jednog, svejedno je ko je svedok. I uhapsili i drže ih u zatvoru bez mogućnosti da... Snežana, ta dinamika o kojoj vi sada govorite, mi smo na to navikli. Šiptarska akcija je naša reakcija. I stalno tako. I sada mi imamo situaciju gde oni potpuno sa nekom neverovatnom sigurnošću dolaze do toga da traže ratnu odštetu koju Srbija treba da plati kosovskim Albancima. I sada to je akcija. I ja razumem našu reakciju. Naša reakcija je prva... Od uvek imamo takvu njihovu akciju. Ali da li onda treba da se obrne dinamika, ali to znači pređenje Rubikon, da mi napravimo akciju, pa da čekamo reakciju, jer to znači da prestanemo da reagujemo, nego da budemo prvi, da budemo akcija? Šta bi značilo da sada budemo akcija? Ja lično mislim da Kurti u ovom trenutku ima signal, da ne kažem nalog, pošto sam ubeđena da on nema stav. On ima svoje stavove napisane u Vašingtonu ili Briselu i svako jutro mu ih donesu, tamo negde gde sedi, ako ima neki radni sto. I on se ponaša u skladu sa tim. Tako da ja lično verujem da se ovde radi u stvari o jednom pritisku na predsjednika Vučića, na rukovodstvo Srbije, na Srbiju samu po sebi, da promeni najpre svoju odluku kada je u pitanju Rusija, onda da promeni i neke druge svoje odluke i konačno da bude dovedeno u ovu fazu u kojoj jeste, to je da preko puta imate neko ko čak ni sve to što je nabrojao, ako bismo seli i rekli, ajte da vidimo kako, uključujući i ratnu odštetu koja je nonsens, početak i kraj svega kod Aljbina Kurtija, je status Kosova i Metohije. I to takozvano međusobno priznanje koje forsiraju, iako u Srbiji ništa ne znači priznanje Aljbina Kurtija i te garniture koje je tamo, kogod oni bili, nema razlike. Bezbroj puta sam u emisiji kod vas rekla da se oni razlikuju samo po tome šta je ko od njih doprine u očima te njihove javnosti koju anketiraju na dnevnom nivou i zato je Kurti malo ekstremniji nego, mislim, malo ekstremniji. Transparentniji u svojim zahtevima nego što su to, recimo, bili Tači i Haradina i koji su negde taktizirali zbog svoje prošlosti i tih definitivno krvavih ruku. Aljbin Kurti nema to i to smatra sobstvenim hendikepom. Zato je dodatno agresivan u odnosu na nealbansko stanovništvo sveukupno i zato mu je krajnji cilj etnički čisto Kosovo. Ono što mene dodatno plaši, to je da sam čula u izveštaju predsednika Republike
da pokušavaju da nametnu tu paralelu između Juga Srbije i Kosova i Metohije, odnosno statusa Srba na severu i statusa albanske manjine na jugu Srbije. I to je ona opasnost koja više nije samo za nas, nego za Evropu. Valjalo bi da se njome pozabave ovi koji im pišu stavove. Jer ja mislim da ova mečka za koju misle da je zaigrala pred našim vratima uveliko igra pred njihovim, ali toga nisu svesni. Hajde da vidimo. Dakle, sa nama je Dejan Miletić. Dobar dan. Uvođenje istih prava Albancima u Bujanovcu i Preševu koje imaju Srbi na severu. Šta? Šta hoćete od mene da Kurtijeve tačke komentarišem? Pa komentarišem pola sveta. Ma kakve tačke Kurtijeve, Jovana? Dokle smo mi došli? Pa zar mi treba da komentarišemo želje? Šta je babi Milo, to je si snilo, da ja sad pravim od toga neku veliku filozofiju. Ma kakav Kurti, kakvi bakrači? Ta baba ima neku policiju, znate? Ma ima. Ima vojsku neku. Pa uplašili smo se od policije. Pa mi ključa faktori, u stvari, si američka država, a ne policija njegova. Mi imamo problem što Kurti je izgubljen u svemiru, pre svega. Kad to kažem, mislim, on jeste eksponent određenih struktura, da li lobističkih, da li duboke države, ove, one i tako dalje, možda Nemačke, možda vidimo da imate žive kontakte. Znači, to smo sve registrovali i apsolvirali smo Kurtija. Ovde se radi o očuvanju bezbednosti i mira, ne samo regiona, nego i Evrope. Neće naš narod više da trpi dole nikakav zulum. Nema tačaka Kurtijevi. Ima, pa oni mogu ništa da prevedu, to je njihov izbor. Oni neka rade kako hoće. Kao što i mi moramo ono što moramo. Mi moramo da branimo slobodu na Kosovu i Metohiji. Ja to vas razumem. Ali evo, i za vas i za Snežanu. Samo trenutak, molimo ću ovo da kažem. Znači, ja pričam ovde kao čovek. I kao što verujem da na Kosovu i Metohiji Srbi tako razmišljaju, posebno u severnom delu Kosova i Metohije. Ali, jedno je šta ću ja doživeti to. I mene to uopšte ne interesuje. Želje Kurtija ili pojedinih tih službi ili način na koji bi se vršio pritisak na našu državu, narod i tako. Mi smo to sve doživljavali i doživljavamo. I dvostruke standarde, i licemerje, i jedno pričaju, drugo misle, treće radi. Sve smo to, 100 puta smo to analizirali. Ovde se radi o mnogo većem problemu. Država tu mora da presudi. I mi moramo da verujemo svoje zemlje. Mi moramo da verujemo, da budemo složni. Pa ako je presuda da nema povlačenja, nećemo se povući. A ako procenimo, a to ne mogu ja da procenim iz ove perspektive, ne zato što ja nemam svoju procenu, ja imam svoju procenu, ali ona nije utemeljena do kraja. Ne znam koji nivo resursa, koji nivo opasnosti od mešanja trećih strana postoji, šta su sve spremni, do kog nivoa se zakomplikuje situacija. Mi idemo jednim razvojnim putem, naša država je svake godine sve jača, mi nemamo razloga da idemo ni u kakav dodatni konflikt, ali moramo da branimo naš narod dole. I to je ona igra gde Kurti s vremenom, znate, u novembru su midterm izbori, menja se politička situacija u Americi, imate pola Amerike na jedan način posmatra region, pola na drugi način. Bijete igru s vremenom. Kurti, nezavisnost Kosova, nikog ne interesuje trenutno u Evropi i svetu. Ali Kurtija interesuje. Interesuje tu plaćenu kliku, ti plaćenici koji po zapadu, koje kako su nafatirani tim prljavim novcem albanskim, oni guraju tu agendu Zapadnog Balkana kao nešto mnogo važno za Boga, za Zapadnu Evropu i Ameriku. I na taj način gledaju da održe iznad vazdu, odnosno iznad vode celu tu priču. Ovo je posljednji trenutak za njih. Da li je taj trenutak kada mi trebamo da odreagujemo ili ne, ja to ne znam. Ali sam za slogu, za odlučnost, pa ma kako da reagujemo. Ma kako da reagujemo. Ja verujem da procena će biti optimalna. A šta to znači? Jedna je optimalna. Nema više optimalnih. Jedna je u ovom trenutku šta treba uraditi, kako zaštititi naš narod. Moramo najzad da se osvestimo i da te igrice njihove mi ne igramo. Ne interesuje mene 6 tačaka tamo. Oni bi sve da nam uzmu, a mi nećemo dati ništa. Ja nemam potrebe uopšte da analiziram ti 6 tačaka. Da li će država Srbija uspeti da u ovom trenutku to vrati? Ili za 10 godina, ali će uspeti. I to treba da se zna. I to te kladionice, pa Kosovo i Metohiju. I sve to što je naš interes. Srbija je ulagala tamo i plaćala kredite. Naš narod je proteran tamo. Naša kulturna baština se ruinira. Mi da ne ulažemo van serijske napore. Zar mi treba da sad brinemo šta Kurti sanja tamo?
Pa kao što možete me interesuje. Ajde da vidimo što on znači Mečko ne igra samo kod nas, nego igra u Evropi. Znači da problem toga što oni imaju za krajnji cilj, da to je velika Albanija, nije problem Srbije. Odnosno, vi mislite da je ovaj trenutak, sad govorimo ipak nekoj iscrpljenosti Amerike na terenu Ukrajine, govorimo o iscrpljenosti Evrope koja je zaista u velikom problemu, ne samo što je dala na oružanje, ništa njihovim ministarstvima nije ostalo, oni tako kažu, ja ne znam da li je to tako i da li se sa tim igraju. Da li vi mislite da je njima sada postoji potreba za bilo kakvim sledećim frontom? Zavisi kako percipiraju sopstvenu ulogu, pre svega u Ukrajini, kroz onu prizmu kroz koju ja nisam usko specijalizovana, general će pomoći. Da li ovo vide kao svojevrsni poraz možda i NATO alijanse, pa je ovo naše protiv težnja da objasne da oni nisu do kraja to što bi trebalo da budu i da ispadnu. Ja nisam neko ko bi se usudio da to tumači, meni to na to liči, ali s pozicije laika. Sigurna sam da problem albanskog ekstremizma nije problem samo Srbije. Ja potpuno razumem reakciju gospodina Miletića i ona je reakcija prosečnog Srbina koji ima svest o tome koliko je ovo otišlo daleko i koliko ovo više ne može da se izvrši. Opet samo Srbina. Evo sad ću vas pitati, dakle, da li je Evropa, bilo ko u Evropi ima taj osjećaj koji imamo mi, a to je da je ovo zaista pitanje velike Albanije i da im je možda ovo neki prag, prvi prag, ali da je ovo problem i svih ostalih. Ili imate utisak da bilo koje drugo ministarstvo vojno vodi računa o tome kuda se kreću i šta rade Albanci po ostalim evropskim državama? Pa ne, jutro smo na pijaci pitao jedan čovek, pošto je slušao izjave predsednika, generalno, hoće biti rata. Najbolje pitanje. Ja kažem, da. Ja kažem, čoveče, pa mi smo u ratu, mislim. Rat se vodi u Evropi već pola godine skoro. Vode ga Rusija protiv Zapada. I upravo što kaže gospođa Suzana, NATO tu nema odgovor, i to je sad jasno. Nema odgovor i traži nešto novo. Da li se ovo sad radi po nalogu nekom da se traže neko novo žarište, da će oni možda, što kaže gospodin Miletić, ili reagovati, mora biti naša procena, da li su danas uopšte snažni da reaguju kao 99. godine, da će naš odgovor danas biti sasvim drugačiji. Znači, mi smo u ratu i ovo je pritisak na predsjednika da promeni odluku. Znači, jedan deo se rata vodi, ali uvek pozivam u pomoć istoriju. Kad se u Evropi dešavali ratove da Srbija nije bila uključena? Postoji samo to, Boka možda bolje zna, ono kada je Nemanja pustio Fridrika Barbarosu, to je jedini primjer da je srpski vladar propustio Fridrika Barbarosu u krstaškim ratovima, još me naplatio ovaj Nemanja kome smo konačno podigli spomenik. Znači sve ostalo, Srbi su bili deo tih ratova koji su vođeni u Evropi. Daj Bože da mi ostanemo po strani, ali ošto nas ne ostavljaju. Mi nećemo, ali oni nas guraju u tu priču. Ne samo ovdje, Kosovo i Metohija, drugo žarište Republika Srpska ili tamo prostor Bosne i Hercegovine, Crna Gora, također isto vrlo, vrlo šakljivo pitanje dokle će ići ti sukob. Znači njima to treba, ali ja ću navesti primjer međunarodne zajednice, bio sam u Republici Srpskoj, kad su posle Dejtonskog sporazuma, počelo se pitanje o tablicama, kao sad što je bilo tamo. I sad Srbi hoće tablice na ćirilici, normalno ovi ostali hoće na latinici. Pola godine već je u tamo komiteti, to mi priča jedan moj čovjek koji je bio u tom komitetu. I kaže, ta se međunarodna zajednica dosjeti. Izabere slovo A, O, J, M, koji su i u ćirilici u latinici i to im pokači i ta slova. I tako znači, ako međunarodna zajednica hoće da reši problem, ona može da reši. Pitanje je ovdje, juče je predsjednik pet puta spominjao zemlje Kvinte, koliko oni stvarno hoće ili koliko je njima stalo da uvuku Srbiju neko, ne daj Bože, neko zlo koje nama sad ne treba, mislim, u svemu ovom. Ne treba nikada nikom. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Halo. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. E pa Jovana, ovako ja vas pozdravljam. Pozdravljam svo društvo koje je tamo, ali ne znam ni koje ste godište, nije ni bitno. Međutim, situaciju na Kosovu ne možete ni da zamislite kakva je bila i kakva je sada. Odakle vi zovete? Zovem iz Vojvodine, nije bitno odakle, ali ja sam bio srednjoškolac u Stevan Mokranjac muzičkoj školi u Prištini, u srednjoj školi. 1968. godine kad su izbile demonstracije koje niko nije spominjao ni 82. godine i tad sam vidio sve šta je rađeno. Oni su jednostavno porazbijali kroz centar Prištine do jednog dela koji se zove Tri šešira, sve sa leve i sa desne strane
u njihovim očima se vidjelo crvenilo i vidjelo se jednostavno da u njima vlada nešto što je monstrumski, što nije normalno. Moram sad ja vas da pitam, pošto ste vi videli i niste prvi koji svedoči o toj nekoj dozi monstruoznosti u njihovoj mržnji. Ta mržnja ne može da nestane, očigledno se nije smanjila, u najmanju ruku se održala, ako ne i povećala. Da li vi mislite da postoji dalje načini da se to reši bez jednog oruženog sukoba i to vrlo brzo? Vrlo brzo, ja govorim o septembru, ja govorim o narednjih 10 dana. Da li vi mislite da je problem sa njima, sa bezbednošću naših ljudi tamo, može da se reši bez ikakvog sukoba? Uvijek postoji rešenje, znate, ali za to rešenje potrebno su dve strane. Naša strana nije problematična, ali je ta druga strana problematična koji se smenjuju svake godine od Haradinaja, od Tačija, od Kurtija i tako dalje i sve dolaze gori i gori. Po taj srpski živalj je katastrofa. Oni žive u getu. Da, da. Hvala. I samo da vam kažem. Izvolite. Ja imam jedan tekst koji je Milovan Drecun svojevremeno uzeo od mene taj tekst na kome piše zašto oni nas bombarduju. Međutim, mene je čerka pitala kad je bilo 6. razred zašto tata oni nas bombarduju. Ja sam samo naslov promenio pa sam napisao zašto oni nas bombarduju. Ja vas molim, zatražite od Milovana Drecuna taj tekst. On je i na engleski urađen jer sam ja htio da šaljem to Ramseyu Clarku onom za ljudska prava i tako dalje. Ne znam više da li je živ i sve je na engleskom urađeno. Ali ima detalji praktično kada je 68. godine Priština imala 15.000 stanovnika. Ništa više nego 15.000 stanovnika gdje je bilo 60-40. I kako je moglo tih 40% Srba da ugnjetava 60%? Pa, znam, ali znate kako? Evo, razgovarat ćemo o tome, ali mi smo došli u situaciju gdje je Hrvatska jedina etnički čista država u sklopu Evropske unije i dalje smo mi neki krivci za neka etnička čišćenja, tako da bi tu ostavila po strani, vrlo je, mnogo je zategnutija situacija. Vama hvala što ste se javili. Dopunu dam, pitali ste me za Preševo i Bujanovac, znači to je jedna velika podvala. Znači, bilo je tu neki, ranije razmišljao se da im se da Preševo i Bujanovac, mi sever Kosova, znači to je takva podvala, znači Preševo i Bujanovac nama je prolaz do Makedonije. Znači, to je naš put da dovedemo sutra 1000 vojnika koji imamo pravo po rezoluciji. Znači, to nikako, ni po koju cenu. Znači, to je jedini prolaz koji mi sad imamo, legalan i legitiman, koji možemo, što je juče govorio predsjednik, mi moramo da tražimo način da vratimo tih 1000 ljudi dole. Znači, to je taj prolaz. I to, kakva prava? Pa prava su u Srbiji, valjda svi znaju da je su prava zaštićena, mislim, ti Albanaca koji žive u Srbiji. Mislim, nemaju oni nikakve probleme sa tim. Oni imaju drugi vid problema. Vas moram sada da pitam. Vi dalje mislite da je jedan od ključnih faktora unutrašnji u smislu Srbije centralna? Srpska drama od uvek je takva. Pa mislim, pogledajte način na koji je nestao knez Mihajlo, način na koji su se ponašali prema Milošu Obrenoviću, šta je bilo s Dimitrijem Cinca Markovićem koji je napravio ceo taj obrambeni plan koji će kasnije preuzeti Vojvoda Putnik, ubijen na kućnom pragu, ubijen i njegov zet, njegova kćerka pobacila dete zbog smrti oca i brata, mržnja, podmetanje, građanski rat, stalno raspirivanje sukoba između Srba po svim mogućim linijama, završno s navijačkim i socijalnim. Znači, unutrašnji neprijatelj je konstantan i on se povećava. On se povećava, naše jedinstvo se smanjuje i to je ono što moram da primetim. To je ono na što mi možemo da utičemo, zato je važno. Važno je ono što mogu... Kako ja mogu da utičem na ponašanje Amerike? Kako mogu ja da utičem na to što nas Šiptari mrze i što smatraju da je život lepši i srećniji ako nema Srba? Ili što Hrvati isto tako misle? Šta ću ja sad da kažem? Pa kako je to, ne umem da objasnim, jer to urođeno, nije urođeno, ko je kriv, ko nije kriv, to nas ne interesuje. Činjenice moraš da znaš, ono, pas ujeda, moraš se čuvaš od toga, staviš mu brnjicu, staviš ogradu između sebe i njega, ne filozofiraš, pa dobro, bili smo mi braća, ja poznajem jednog Hrvata, mi smo bili prijatelji pre 12 godina. Znači, ta vrsta ludila u kome se Srbi neprestano čude. Ja kad čujem Srbina kako se čudi neprijatelju, ja se prekrstim i levom i desnom rukom. Sve čudiš neprijatelju. Pa ne možeš posle Jasenovca, posle Jadovna, posle Žute kuće, posle ovih komita smešnih sa njihovom mržnjom, njima se lice izobličava kad govore o Srbima. Ta izdaja Makedonaca prema Srbima koji su, ako ništa drugo, makar bolje i više učinili za njih od svih drugih naroda. Znači, to sve je slovenačka sebičnost.
baš čašijsko ludilo sa time da sve ono što su oni napravili, oni prebacuju nama u naše dvorište. A svoje zločine, one jezive zločine od Bratunca pa do samog Sarajeva prema Srbima, to preskaču. Znači, evo samo sad ovaj deo, pa ćemo nastaviti kasnije, da pomenem da ta mržnja prema nama je jedna konstanta. Ono što je promenljivo je to šta ćemo mi da uradimo sami sa sobom. Kakav ćemo da imamo odnos prema predsedniku svoje države? Hoćemo da se ponašamo prema njemu gore nego predsedniku Hrvatske, ili Bakiru Izetbegoviću, ili Milu Đukanoviću, ili Kurtiju. Oni nas ne uzbuđuju, jer niko se njima ne bavi. Koje emisije postoje koje se bave Kurtijem? A zato imate emisiju koja se kaže jedan čovek, onda se svi smeškaju onako podlo kao štakočići, jer naravno misle na predsjednika Srbije. I cela ideja je tome da se predsjedniku Srbije smejemo, da predsjednika Srbije mrzimo, da predsjednika Srbije smatramo krivim za sve i da predsjednika Srbije raščerečimo. To je ideja jedne velike grupe ljudi među kojima imaš, izvini, i srpske nacionaliste. Razgovor, da. Ne samo tu imaš i anti-Srbije i natofile, nego imaš i srpske nacionaliste koji su zavedeni putem tragajući za idealnim, oni ne pristaju za realne pobede, na realne pobede koje su mi usporedi iza. Jedna pauza prva za reklame, kratka, pa nastavljam razgovor. Nastavljam emisiju, vas smo prekinuli. Pa ne, sad, htio sam da pomenem između mnogih stvari koje možemo ovdje da kažemo, da to može da ima nekog smisla za naše gledalce. To je taj lik i delo te Elizabeth Going. Elizabeth Going je savjetnica Albina Kurtija. Od prošle godine njegova lična savjetnica na stalnoj vezi sa svim engleskim obještenim centrima. O njoj je Theresa May kao premijer pre 5 godina rekla da je jedina svetla tačka na Balkanu. Ona je dobila medalju, ne znam, majke Tereze, svečano, lažno neko državljanstvo te kvazi države Kosovo, napisala 5 knjiga, prevela sa albanskog knjigu o Hasanu Prištini i knjigu Ademu Damačiju. Ona je taj, piše putopis u zemlji krvi i meda. Znači, ona je jedan lukavi, inteligentni, bezobzirni predstavnik one obaveštajne engleske koje nas je uništila i u Drugom svjetskom ratu, koje nas je uništila tokom 90. i koje nas uništava sada. Ona je studirala na Oxfordu, u Magdalena koleđu, posle toga je doktorirala je u Londonu, na univerzitetu londonskom, i 2006. godine se spakovala i došla kao njihov agent, došla u Prištinu. I ona živi u Prištini od tada do sada, je već 16 godina, time što nastupa i u britanskim nevladinim organizacijama, u kontaktu sa britanskom državom, u raznim oblicima, i to niko ne krije, i ima svoje nevladine organizacije na Kosovu i u Albaniji. Tako da, s te strane, ona je jedan direktan agent koji usmerava sve što radi Kurti na dnevnom nivou. Znači, ne mora on da okreće telefon ili da razgovara sa ljudima iz Engleska, on ima Englesku kraj sebe, on ima Englesku u svom kabinetu. I gospođa Going je ta koja to radi. Mi moramo da budemo svesni... Mislite da je ona sad prioritetnija u odnosu na američke agente? Ne znam kakva je sada pozicija. Ne, prvo, angloamerička priča, nije slučajno zašto kad kažemo angloamerička. Vi ste ih objedinili. Angloamerička je jedna celina. Onog trenutka kada je Britanija izašla iz Europske unije, ja sam znao da će izbiti rat u Ukrajini. Vrlo jednostavno. Pa nije to potrebno biti poseban filozof da bi se to shvatili. Engleska ima svoje forme. Ono što je do sada posledica vojne specijalne operacije u Ukrajini, posledica je da je uništena Evropa. Da su ojačale veze Rusije i Kine, da je Evropa, Europska unija uništena, Amerika ojačala, Britanija se izvukla iz sukoba, Rusija ima sad svoje probleme, rusofobna priča traje i dalje, ali prava žrtva, čitave priče, je Europska unija. U tom smislu je Britanija ne deo Evrope, ne deo briselske priče. To je posebna priča koja ima svoje kontakte sa Washingtonom, ima svoje kontakte sa Briselom, ima svoje kontakte sa đavolom lično. Jer je to ta priča. Znate, ono, imate puno značajnih filozofskih knjiga koje govore o zlu u istoriji. O zlu u istoriji. Ne ponašanju ljudskom, nego o zlu koje postoji. Tamo u Prištini se naselilo zlo, kao što je u Baš Čaši naseljeno zlo. Mi smo okruženi tim tvrđavama zla i pokušamo se borimo protiv toga. I zato mene toliko boli kada neki ljudi, naši ljudi, opraštaju Elizabeth Going, opraštaju sve ono što su uradili njeni šefovi iz Londona, nama i u Drugom svjetskom ratu i nakon Drugog svjetskog rata i tokom 90-ih, što nam sad rade, posebno kada reč o Kosovu. Oni to se preskaču. Jer jedina tema njihove mržnje je Aleksandar Vučić. To je jedina tema. I ona čuvena skandiranje Vučiću, pa nastavak pederu.
Znači, to je ono što, čime se bave ljudi. Znači, mislite, ljudi u sred Srbije, koji treba da se brane od Elizabeth Gowen i svih tih specijalaca... To postoji u Evropi i u Americi. Šta postoji? Pa ne možemo sada mi da autorizujemo povike protiv predsednika tamo gde postoje, u odnosu na države gde postoje žuti prsluci, u odnosu na države gde postoje takođe noćni talk show-ovi u kojima su glavni izvor humora američki predsednik. Prvo reći da mi ne možemo, možemo, to ostavi nama da mi odlučimo. Ja govorim da nismo autorizovali. To ti kažeš. To postoji svuda u svetu. Ne postoji, na ovoj formi ne postoji. Da li postoji samo, ako bi me pustila da mi ne prekineš dok ti nešto kažem što je važno. Ja moram da uopšte govorim do kraja, ali hoću da kažem ono što mi je važno, ne da budem prekinut. Dakle, da li može se poredi pozicija Francuske i pozicija Srbije? Jel može se poredi, gde je u Francuskoj Kosovo? Gde je Francuskoj Hrvatska? Gde je Jasenovac u Francuskoj? Gde je zaborav zločina? Gde je stradanje unutar Francuske od sopstvenog predsjednika kao što smo mi imali sa Titom? Gde je to? Gde to postoji? Ja govorim o odnosu naroda prema predsjedniku. Gde postoji da su Francuzi postojali antifrancuzi? Kao što smo dobili Crnogorce, dobili delo Makedonce, dobili bosanske muslimane. Gde je to? Znači, ne možemo da poredimo nešto, ne može se porediti. Srbija je specijalni slučaj. I onaj ko udara na srpsku državu je izdajnik. A onaj ko udara na francusku državu možda bude kritičar pogrešnih poteza francuskog predsednika. To nije isto. Znači, kada je država u opasnosti, kao kuća gori, neko komentariše da li je na pravom mestu sagrađena, da li fali četvrti dokument građevinski o prebacivanju ili ne. To se ne radi kad kuća gori. Francuska ne gori. Bar ne još uvek. Ne, ona strada zaslužno sama sebi, jer je sama sebi to napravila. Mi smo bili robovi Titovi, mi smo bili robovi Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije, robovi Jugoslovenstva, antisrpskog. Mi smo bili krivi za srpski nacionalizam onda kad nismo smeli nos da promolimo glas, da dignemo. Pa zamisli da imamo predsednika kome smo se kunuli i pevali druže Tito, mi ti se kunemo i nosili one ludačke marame oko vrata, koji nije došao u Jasenovac. Nije došao da stane javno pred kamerama, da stane i da kaže ovo mesto je mesto zločina u kome je pobijeno toliko i toliko. Nije važno koliko Srba, takođe i komunista, nemam pojma, Hrvata, Jevreja, Roma. Nije hteo da dođe čovek da se slika ispred toga. To, zamisli to. Pa to je nešto nenormalno. Ali negde Dejan, vi ste pomenuo da je Tito bio tamo. Ma nije, da li se on krio? Ma ne, da li se Tito krio? Možda je bio noću tamo, možda je išao u WC, možda je išao da vežba džoging oko Jasenovca. Mene to ne interesuje. Ja gledam, čoveka sam video u Alžiru, video sam ga u Tunisu, video sam ga u Severnoj Koreji, video sam ga u Londonu, Vašingtonu, nisam ga video u Jasenovcu. Video. Ako je neko poznavao mehanizme medija, televizije i to da ono što se ne vidi na televiziji, u medijima ne postoji, to je znao Tito. On je bio majstor toga, pa je pravio da mu Richard Barton glumi njega. Zašto on nije odglumio predsednika svih građana Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije i stao ispred onog spomenika koji je 20 godina odlagao, ne dopuštavši nama, potomcima pobijenih, da priđemo Jasenovcu. Bio je krst, ovako jedan drveni krst, ovoliki je bio znak za milion mrtvih. U kom to crtanom filmu ima? I onda kad se pojavio taj spomenik, ta strašna scena kada neki funkcioner komunistički trtlja svoju neku priču o bratstvu, jedinstvu, bla, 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 a istovremeno narod u crnini koji je prvi put došao i skupio se, kreće da trči prema spomeniku. Ne sluša njega, trči prema spomeniku. I baca se pod spomenik i počinje da jauči. U crnini. To je Srbija. To nema veze sa žutim prslucima, sa globalizmom, antiglobalizmom, Francuzima, Englezima, Titom, njegovim poreklom, bla, bla, truć. To je naša tragedija. Mi smo pritisnuti, zgaženi i počeli smo da se dižemo iz te zgaženosti da bi naša sabraća koji govore o Srbiji, o srpstvu, o Živojinu Mišiću, o Prvom svetskom ratu, o Svetom knezu Lazaru, krenuli da se ismevaju predstavnika Srbije koji se bori u tim nenormalnim i nemogućim okolnostima. I to mene boli, zato što znam da će ti isti ljudi za 20 godine se kaju, kao što je danas kaju za 20. oktobar, za 5. oktobar, izvini, za 5. oktobar 2000. godine, se kaju i govore da su pogrešili. Pa jesi pogrešio? Klekni na kukuruz, udari se štapom po leđima i po glavi i prekini da pričaš bilo što drugo. Ti nemaš pravo više ništa da pričaš. S obzirom na to koliko si uspeo da provališ procese, verujući u to da je Zapad protiv Miloševića, a ne protiv Srba i srpskog naroda, nego samo protiv Miloševića. Mi njega predamo, sve je gotovo, mi imamo ista prava kao i svi drugi narodi i bla, bla. Što se nije dogodilo,
I nakon toga ulazimo u istu grešku, ulazimo u obojenu revoluciju, samo što umjesto otpora imamo sve neke druge organizacije, pričamo neke gluposti o ekologiji, o ne znam, poljoprivrednicima, o suncokretovom ulju, o ne znam čemu, a iznad nas je on Luciferovo tamno krilo zla koje nas vodi u pakao građanskog unutrašnjeg rata. Ne rata sa Šiptarima, pa to je normalno. Taj rat nas čeka i taj rat ćemo morati kad tad imamo. Nećemo moći da ga preskočimo, jer oni neće. Pa ako imaš komšiju koji namjeruje da puca na tebe, ne možeš da sprečiš sukob. Kako ćeš da sprečiš sukob? Sem da pobegneš sa svog imanja. Znači, mi imamo protivnika koji hoće da puca na nas. I daju mu oružje i sva moguća opravdanja mu daju oni koji tobože čuvaju mir u svetu. Ali evo kažu, sada je ta preraspođivanje jedinica i to jeste tema za vas, ali vas molim pre toga, ova emisija je realizovana u saradnji sa YouTube kanalom Koridor 92. A opet Koridor 92 ovo radi u saradnji sa snimcima ili materijalom Vojske Republike Srbije. Oni su napravili jedan prilog o srpskoj artiljeriji i o mogućnosti iz centralne Srbije i odnosima prema Kosovu. Vrlo jasno su to pojasnili. Ja se zahvaljujem Koridoru 92 pa prvo da pogledamo taj deo, onda bi vas molila, a i vas, koje su šanse da sve ovo o čemu ćemo govoriti može da se desi ili da se upotrebi. Ajde da pogledamo prilog. Da. Thank you.
I evo sada u razgovoru, ja se još jednom zahvaljujem YouTube kanalu Koridor 92, ali prva reakcija jeste, u stvari, da, tom logikom potpuno ste u pravu. Dakle, mi dejstvujemo ovde na severu, ja ne znam kako to dalje funkcioniše. Ne znam ni ja, zato pitam. Da, ne znam kako to dalje funkcioniše, ja vas moram da pitam, šta se desilo? Pregovori, blago rečeno, nisu uspeli i NATO je sad preraspodelio svoje trupe po putevima na severu Kosova. Kreću se i naše vojne jedinice, ja ne znam da li su ove jedinice u pitanju, ovo su prilično sveži prilozi, ali šta je sledeća ta šahovska postavka tih figura i tih jedinica? Šta je ono što se dešava dok mi sedimo u studiju? A pritom moram da kažem i da je jedan za vreme pregovora jedna od najburnijih, najposećenijih tekstova u izveštajima, u dnevnim izveštajima, je bilo i to da postoji kvalitetna agentura naša na toj teritoriji. Kakva je to agentura, o čemu se, da li je to logistika, da li su to neke nove jedinice, šta se dešava sad? Pa ne samo da komentarišemo ovo prilog, što građani Srbije su imali prilike i prošle godine, čini se ovo veliko vežbe na Pešteru, pa ove godine na Pasulijanske livade, pa kroz ove tehničke zborove, u Nikincima, tamo kad je bila u opitnom centru, znači da se uvere u snagu i moj srpskog oružja i da je zadnjih 5-6 godina stvarno neverovatno, znači neverovatno, neuporedivo, znači ne može se porediti sa nekim prethodnim periodima. I uvijek je lepo vidjeti ponovo. I, pa da, lepo ih je vidjeti ponovo, ali kažem... Ovo je bio dezert za posle ručka, ovo malo... Uloženo je jako puno sredstava i od strane, znači, predsednika i vlade Srbije, to je dobro, mislim, i to se osjeća tamo, pogotovo u ratno vazplovstvo, mislim, od avijacije do helikoptera, pogotovo raketne jedinice, gde smo bili jako tanki u odnosu na ovaj period 99. godine i tako da... A šta bi bilo kad bi bilo? Znači, ja imam priliku da dođem do ministra odbrane, načelnika generalštaba i mogu da iznesem tamo neki svoj stav, što kaže Dejan, imam ja tu svoj stav, imam neki svoj stav. Znači, ovde vrlo nije ni u redu da mi sad javno pričamo šta bi bilo i šta će biti i ko će dejstvovati. Ali možda ljudi koji sada gledaju na teritoriji Kosova i Metohije, možda oni se nadaju da će od vas danas čuti šta je ono što je njima iza leđa ili oko kuće. Ali Albanci slušaju sa Kosovo i Metohije. Slušaju i oni, ali nešto nemam pretvrenu brigu. Pa ne, ovde je najvažnija odluka predsjednika Srbije koji je rekao nećemo dozvoliti progon i pogrom srpskog naroda. I mislim, ta odluka, po mom mišljenju, znači, govori sve da će biti pređena i ta crvena linija ako se bude došlo do toga. A imamo sredstava i kapaciteta da možemo to da uradimo. Pitanje je veliko što je Dejan pitao kako će međunarodna zajednica reagovati. Ja mislim da trenutno, znači, se oni bave svojim mukama, velikim mukama, ali mi treba po svaku cenu da izbegnemo to neko vojničko rešenje. Ali smo spremni na tu varijantu i to je dobro što je predsjednik javno poručio, ne samo što kaže Balkan i Albancima i našem narodu, pred svega na Kosovo i Metohiji. I mi moramo to konačno, znači, da sačuvamo taj naš narod. Ostalim, ja sad pričam sa gospođom Paunović, to mi je najteži život u ovoj karijeri, to kad smo se povlačili s Kosova i Metohiji i ostavljali onaj narod koji smo ostavljali dole šiptarskim tim teroristima. Nešto slično mi se desilo u 1991. kad smo se povlačili iz Hrvatske i ostavili hrvatski narod tamo na milost i nemilost. Ja nemam nameru, pošto pogotovo srpski narod na milost i nemilost tamo u ustaškom režimu. Ja nemam nameru da polemišem, ali ja sam predsjednik Subnora. Mislim, Titovo delo ne mogu ja da odbranim, branit će se samo. Samo sam neki dan u jednoj emisiji rekao, pitao sam Boru Jovića, Tito je ostavio Jugoslovensku narodnu armiju kao sredstvo da sačuva tu državu. I mi smo tukli položaj Slovenije. Znači, tučemo 24 sata i kupe se i paku, imamo informacije, i Kučani beže. I trebalo još 24 sata. Da. I pitam Jovića da Zlatiboru, pokojnog predsjednika, zašto nas niste pustili da još 24 sata? Vas prosto da završite posao i još neki krenuli iz rijeke gore kopnim putem. Verujem da bi to tada drugačije sve bilo. A on kaže, nije dao Kadijević. I tu se meni smučilo i sve mi onda postalo jasno šta se dešavalo. Znači, nije dao Kadijević, znači, tu armiju koju ti je neko ostavio u ruke, ti je nisi upotrebio. I onda Bora Jović sedne i piše knjigu o Titu, o Titu, a ja kažem, uzmite neki dan pokojni, opet sve pokojni, Dušan Škrebić, imao sam priliku, budem kod njega, dao vam jednu sjajnu knjigu, Koča Popović, duboka ljudska tajna. Desetine hiljada stranica, Koča je bio, znači, jedan najpismeniji, najpametniji ljudi, samo tamo se spominje kad treba da se vodi prepisat Krležom, onda ajde ti, Koča,
Znači, još nijedan institut nije otvorio te njegove rukopise. Pa da se vidi tamo, samo je, deli mi što već Krebić pričao o toj tajni koja se zove Kočo Popović, i njegovo mišljenje kočilo Titu kao strategu i kasnije u srpskom rukovodstvu koje je doprinelo ovo što ja sa njim slažemo, koje su ovdje bile sukobi, svađe i tako dalje. Znači, mi imamo danas... Ali ima sada ta bojazan. Samo da završim. Ja se samo debelo s njim slažem da danas u svijetu postoji jedno veliko zlo. I to smo mi razgovarali i prošle godine kad sam bio, to je u kongresu, u ovoj konferenciji Međunarodne bezbednosti u Moskvi, i ovaj godine smo me zvali, i ja sam napisao novi nacizam i fašizam na svom delu. Znači, denacifikacija u Evropi posle drugog svjetskog rata nije urađena. Osim Nürnberga, koje je tamo bilo neko suđenje, masa fašista i nacista je pobegla. Zna se gdje su pobegle, ušli u neke timove naučne, pritajali se i pojavili se tamo krajem 90. godina, kada idu i postavljaju svoju demokratiju po celom svijetu, rušaju legitimno izabrane organe i tako dalje. Šta je nacizam i fašizam ako ti obučavaš, znamo za Marka da su obučavani ljudi u pripadnici armije BiH u jednoj američkoj bazi. I obučavaš ljude, pobiješ svoje ljude, pobili su svoje ljude Markalama i optužiš srpski narod za to. Dovlačili su leševe, a tu da su kapi, to Bokan zna, smo radili s Novakom Đukićem, dovlačili su leševe, pobili svoju djecu, dobro, bilo je tamo mešovite, pošto je 25. maj, i optužiš srpsku opet stranu. Šta je nacizam nego vađenje organa koje se dešavalo tamo i onda su probali to i u Buči da radi Ukrajina. Znači, isti recept se prepisuje svuda. I zato je Rusija rekla dosta. Znači, to je sreća što je Rusija bila izazvana i krenula u ovu borbu protiv tog nacizma i fašizma. Zato se zove operacija... Zašto se sada mi recite, upravo na osnovu toga što ste sada rekli, ajde, pitat ćemo možda i Miletića na taj neki, da se vratimo na teren diplomatije na moment, ali razmislite, molim vas, važno mi je pitanje, šta je to što bi danas bio ta vrsta propusta, pa da se vi neko 20 godina kasnije kaje u vojnom smislu. Ali ajde da čujemo... posustajemo, povlačimo se, kupujemo vreme i tako dalje. To je očigledno, kako je predsjednik rekao, da je Rubikon pređen. Ja mislim da je to gotovo, da je to završeno, da je to u potpunosti završeno sa tim. Ali kome je u interesu da u trenutku kada postoji problem ne samo u Ukrajini, daleko od toga da je to jedino ratište na svetu, otvara Balkan kao tu vrstu problema. Neko kaže da je, znate, cela Evropska unija je u stvari postala američka država po stepenu poslušnosti. Mi ne znamo, narod ne zna koji je engleski ambasador u Srbiji, koliko vrlo dobro uvek zna ko je američki ambasador u Srbiji. Šta nekome sada treba to da se Srbiji i Albanci otvore oružani sukob? Da se razume jednu stvar. Mnogi pocenjuju Srbiju i srpski narod. I to su mogli, kad je cela međunarodna zajednica bila na jednoj strani, uključujući Rusiju, kada smo bili u okruženju NATO pakta, kada je bio izolovani konflikt, kada smo predstavljali medijski godinama ružen i nagrđen narod koji ima krvoloka svetskog na čelu i tako dalje. Sve je to tad bilo dozvoljeno i moguće. A ko sada brani? I oni misle da prosto eto to je neka boranija koju će oni posrkati vrlo jednostavno. Ja hoću jednu stvar da kažem vrlo interesantno. Juče su krenuli na TikToku da kruže neki snimci. I, između ostalog, kaže, snima čovek i kolonu koja ide prema Kosovu oklopnih vozila. Čiji? Iz Kraljeva, naših. Iz Kraljeva. Ja, mislim, ja ne znam. Ja sam ono što sam pročitao i ne znam koliko je to sve istina. Da, bom. Ide kolona. I drugi snimak, idu tenkovi železničkom prugom isto prema Kosovu. Nije prošlo mnogo. Ja imam neku poznanika na međunarodnim konferencijama, Albanac iz Prištine, i on zove, kaže, šta se dešava? Rekao, ja ne znam šta se dešava. Ja znam koliko i ti, ali vidim da imate čoveka katastrofu na čelu koji će da sve nas mir ugrozi i tako dalje. Pa kaže, mi vidimo snimke pokretanja vojske. Ja kažem, ako vi vidite, dobro vidite, to sam i ja vidio. Ali ja ne znam kako tu može ko da vam pomogne ako vi sami sebi ne pomognete. I on mi kaže vrlo zanimljivu stvar koju do sad nisam pretpostavljao. Kaže, mi nećemo još dugo ostati ovde, kaže.
mi ćemo se iseliti odavde. Dosta naših prijatelja se sprema iz Prištine da pobegne. Kaže, mi ne želimo da ratujemo. To je ona iluzija gde ljudi misle da Albanci sad su spremni, ne znam šta tamo... Da brane tu teritoriju. Čime? Prvo, šta da brane? Rosu da brane protiv rakete? Hoće da, šta će da radi Kurti prsima da ide tamo na naše specijalne jedinice? Pa ona je Rosu, to može mačku rep da okače. Pa to ovakog nema. Pa nije poenta u žrtvama, ne želimo ni jedan stroj da strada. Oni računaju na NATO. Mi ne mašemo, ne zeckamo oružjem. Mi ćutimo i naše rukovodstvo i naša država i apeluje na mir i angažuje diplomatiju svu moguću da obezbedi mir. A to je prošlo. Ali ti nemaš s kim. I kad nemaš s kim, onda moraš da razmatraš i ovakve opcije i ne treba nikog da obaveštavamo mi. Ali videli su ljudi. Ali ajmo, Mili, samo vas da pitam. Hoću da kažem samo da će se mnogi će pobeći iz Kosova i Metohije, Albanci, prva puška kada zapuca, odnosno pre. Jer pametni će još sad otići. Oni ne računaju, moram da vam kažem, oni ne računaju, pošto mislim da smo svi ovde u studiju otvoreni, u stvari da smo ciljna grupa tih koji iz Albanije, sa Kosova, Albanaca, koji šalju razne poruke ovakve i onakve, i sad oni uopšte ne računaju na Albanca. Oni sebi vide negde na nivou vojskovođe. Ne računaju čak ni na opremljenost jedinice ROSO. Ono na šta oni računaju je... Da uvuku Zapad, da im Zapad isporuč. Tačnije da je Zapad njih uvukao, da je obrnuto, da je Zapad njih uvukao i da će ovo biti rat kao što je rat Rusije i NATO-a na terenu Ukrajine, da će tako biti opet rat NATO-a i Srbije na terenu Kosova i Metohije. Ja nisam imala odgovor na to. Evo, ja vas molim da... Da se razumemo jednu stvar. Dovoljno je samo oni Srbi koliko su besni na severu Kosova, da ih samo malo naoružati, spremite, oni bi došli tamo do kraja Kosova. Govorite o tome i o sad ovim raspoređenim jedinicama NATO. Koliko je mržnje navučeno, koliko su zlodela, umjesto da rade na suživot, umjesto da rade na građanju poverenja. Oni su sve učinili da proteraju srpski narod i da navuku mržnju. I to je onaj faktor. Onaj faktor G, onaj faktor na Solunskom frontu, onaj faktor na svakom pedlju naše domovine, kada više nije racionalno razmišljenje, kada prosto više ste besni na sve i kažete, ma, jer ovo život, jer ovako moram da živim da me trkelješe svaki policajac šiptarski tamo i tako dalje. Kažu da ih već izvode po kućama na neke informativne razgovore. Ali hoću da kažem jednu stvar, nadam se, ja se iskreno nadam, jer ne želimo to, jer mi znamo vrednost života svakog. Mi smo prolazili 90-ih razne sukobe sa celim svetom. Ja opet naglašam, sada nije sa celim svetom i ne može da bude. I reakcija ni Kine, ni Rusije, ni Mađarske, ni na kraju krajeva i u okruženju je drugačija atmosfera, je totalno izmenjena. Kada kažete u okruženju, koliko možete na to da računate, mi imamo često te izveštaje, ja sam gledala kako prenose i hrvatski, i bosanski, i crnogorski mediji, kako prenose šta se dešava u Briselu, nisam videla baš puno racija u tome. I kada kažete promenjena je atmosfera u regionu, na šta mislite? A mislim na to da bi ušao neko od njih u sukob, on mora da ima ekonomsku računicu. Rat se ne vodi tek onako. Nemaju ni para ni volje. Mi možemo da vodimo, jer to su u pitanju naši ljudi. Ali strane države ne vode rat sa trećim zemljama ako nemaju računicu šta će da naplate to. Nije rat igračka koju uključite TV igricu pa se igrate i to ništa ne košta. Rat je izuzetno skup i opasan proces. I ako nemate sigurne rezultate, na kraju ne ulazite u taj rat. Ajde da vidimo čije su onda pare. Dakle, cijela teritorija Kosova, zaista kada uzmemo sumanuto veliku teritoriju Ukrajine, ali evo probala sam u više navrata, ne mogu da sagledam veličinu te države. Ako oni imaju para za to, onda teritorija Kosova je paradoksalna u smislu ulaganja para. Čije pare su u igri kada u latentnom sukobu, u oruženom sukobu Albanaca i Srba? Čije pare su s njihove strane u igri? Ja mislim privat. Ja mislim novac pojedinaca. Ja mislim da Kosovo imamo danas u ovoj fazi, ovoj kvazi tvorevinu, upravo kao posledicu. U kom smislu? U smislu, evo sad su recimo rasporedili svoje jedinice duž puteva na severu Kosovo, u smislu u kom se dešava u Ukrajini, da šalju pare, da šalju oružje.
Bio sam ubeđena da će sve to da rade, ali sam se samo grubo našalila u onom delu u kom čak se i ne šalim. Ako analitički pogledamo, iz celog sukoba koji se dogodio 99. iz proterivanja Srba, iz formiranja zahvaljujući NATO paktu pre svega, tako da je opravdano kada oni ne očekuju da će oni ratovati. Oni zaista misle da će ponovo za njihov račun Srbija biti bombardovana od strane NATO alijanse. Oni se fino, mirno sklonili s one strane albanske granice, bučno ušetali kao da su ne znam kakvi oslobodioci. Svi se pretvorili u terorističku OVK i danas imate kod njih jednu teoriju koja kaže skoro su imali čak uredbu kojom su ukinuli pravo na nekakvu naknadu novčanu za te ratne zasluge ili kako god se to zvalo, jer se ispostavilo da ih je toliko mnogo koji su na tom platnom spisku da je nemoguće i nije ih toliko bilo u tim, u tom ratu, u svetom, kako ga oni zovu. Tako da, sasvim opravdano oni očekuju da oni neće ratovati, sasvim opravdano oni očekuju da će opet da dobiju neki poklon od NATO alijanse, od svojih mentora, potpuno nesvesni, zašto sam rekla da je privatni novac, da i nakon tog bombardovanja više ništa na Kosovu i Metohiji nije njihovo. Sve eksploatišu strane firme i pojedinci koji stoje iza njih, od rudnih bogatstava koje vuku Britanci, odnosno Wesley Clark koji je na čelu te firme i tako dalje, da ne ulazimo u to. To je prosto bio jedan rat koji je zadovoljio ideju polupismenih Albanaca o velikoj Albaniji i napunio džepove pametnih, ali ne Albanaca, i neke polukriminalce pretvorio u junake tog velikog Kosova, te sve te bitke protiv Srbije i tako dalje. Napravit ćemo i tu paralelu. Imamo sad gledalaca, ali ako je u prvih 9 dana od otvaranja granice Ukrajine 2 miliona ljudi napustilo tu zemlju, a raseljenih ukupno ima 10 miliona je cifra koja se pominje, šta bi onda bilo sa Albancima sa teritorije Kosova i Metohije? Da li bi zaista svi u prvih par dana napustili tu teritoriju? Napustili su i prvi put, što se čudimo tamo. Napustili su i prvi put. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Halo. Probat ćemo još jednom. Dobar dan, u programu ste, izvolite. Sačekać. Vas sam pitala, pa ćemo nastaviti, ali ostali smo malo nedorečeni. Dakle, šta je to čega se vi bojite da može da se desi, da postoji u nekom realnom scenariju, zbog čega bi se neko za narednjih 20 godina kajao, poput 99. ili 93. Pa mislim da ovaj put nemamo pravo na grešku. Znači, mi smo, vraćam se, 1915. godine, našli izlaz, 1941. godine, mi smo se opredelili za antifašizam, ali 1991. nismo znali da se opredelimo. Nismo znali da se, i zato smo stradali. Ne znam koliko ljudi to zna. Znači, 1990. godine mi smo pravili ugovor s Amerikancima, opredelili 750 aviona G4. Znači, mogli smo da živimo narednih 20 godina. Već smo bili na ulazku u Evropsku uniju i tako dalje, i tako dalje. Znači, to je sad, nismo se snašli, zato smo tako prošli. Mi sad ovde nemamo pravo na grešku. Vi to svi znate, pogotovo ovde ljudi koji sede, znači istorija ne ide ravno, niti samo ovako, nego ide cik-cak. Kako dođe na vrh neki kralj, kao što se pojavio jedan kralj Petar i jedan vojvoda Putnik, znači jedan bar srpske vojne misli koji je nasledio ovog pokojnog cincara Markovića, što je jedan srpska vojna misao. Zato je meni krivo što je ta knjiga skrajnuta Živka Pavlovića ili skrajnuta da je srpska vojna misao pobedila nemačku, austro-ugarsku i bugarsku vojnu misao. I to je ono što je nama uzeto i godinama nismo znali. Na promociji te knjige, rekao sam, smo čitali Živka Pavlovića, ono kad je 15. naređao idemo u Ljubljanu, mi smo 91. trebali ići u Ljubljanu. Da smo čitali Živka Pavlovića, nikad ne bi dali da ode Crna Gora iz sastava SRJ. Ja sam bio svedok tog događaja. I dan danas mi žao što nisam harakiri neki napravio i pobunio tamo neke ljude. Mi smo predlagali drugu priču. Predlagali smo 3 velika radara, govorim prosim ja vojnova, znači koji su bili okrenuti prema NATO paktu, dometa tamo 300 km, sad su okrenuti prema Rusiji. Dogod je Crna Gora bila u sastavu Srbije, SRJ, znači do 2006. godine, nema reći o priznanju. Priznanje počinje 2008. godine. Znači dok je god SRJ i Crna Gora bila, to je sve namerno rađeno, nažalost uz podršku ovde i ljudi koji su i dan danas živi. Neka idu oni, neka idu, neka idu. Mislim, kud idu? Mislim, oni nikud otešli, samo su NATO trupe tamo došli na more, aerodrom Podgorica, mi smo predlagali da sačuvamo aerodrom Podgoricu. Milo Đukanović je rekao, nije rekao čak ja mogu, ja hoću da je rekao, Crna Gora možda plati 3.500 vojnika. Mi smo dobili proračun da izračunamo koliko to treba vojnika. Mi smo napravili proračun 5.500 vojnika. To je istorija.
I tu pravimo te greške o kojima vi sad pravo pričate. I šta ćemo, da Srbija plati te 2.500 vojnika, sačuvamo aerodrom Podgoricu koji je najbolji u Evropi, može se leti dan, noć, sačuvamo parče mora za obu kadeta i sačuvamo ove elektronske uređaje i radare. I da to Srbija plaća, pa idete vi gde hoće, to su naše baze bile. Nažalost, nismo bili, smo u manjini ti koji smo tako predlagali, neka idu, neka idu. To je još jedna greška koja je bila. Danas, po mom mišljenju, nemamo pravo na grešku. Vidio sam na Twitteru ovaj negde, predsjednik Srbije sedi sa Mojsilovićem, gledaju utakmica Nemačka, ovaj, čak mi se dopao komentar, ovaj, posle duže poznanstva i preraslo u prijateljstvo. Znači da vaš predsjednik, prvi čovjek vojske i prvi čovjek države sede zajedno i pričaju. I to je jedna poruka lepa narodu, znači da je verovati da ovaj put ne sme i neće biti greške. U tom smislu ja mislim da mi nemamo pravo na ove greške koje smo do sada pravili. Da ne sme, ne sme, da neće, tome se nadamo. E sad, druga vrsta rata koja je jednako bolna i ima jednak broj žrtava jeste taj medijski. Mi smo videli šta se desilo sa ruskim medijima, na koji način se izveštava o Ukrajini. Ni u jednom momentu nije pomenut strah da ćemo ponovo biti ono što je Miletić rekao na početku emisije, a mi biti ljudožderi, mi biti ti koji su jel, uradili ovo i ono, i to je nešto na šta moramo da računamo i na šta moramo da budemo to spremni. To nas ne interesuje. Mislim, svaki normalan čovjek posle 30 godina iskustva, makako bio glup, iz dupeta u glavu, iz dupeta u glavu, ta linija se smanjuje i shvatio je ponešto. Shvatio je ponešto, ne veruje. Znači, naš čovjek je shvatio da ne mora da otvori novine da bi saznao ko je. I da bi saznao zašto se bori i ko je protiv njega. I da bi saznao da nikakva njegova akcija, ljubazna, prijateljska, ne može da promeni neprijateljski stav naših regionalnih suseda, srbofobno raspoloženih i međunarodne zajednice. To smo shvatili. Ajmo na međunarodnu zajednicu. Ja nisam sigurna za region dobro, ali nisam sigurna. Samo da kažem ono što je mnogo važnije od toga. Dakle, a vezano je za onu rečenicu koja se stalno pojavljivala, koju nismo ni reč progovorili, o atentatima na Srbe na Kosovu. To je poseban blok, odvojit ćemo, da. Da, da, ali od početka to stoji, nego samo da povežem to sa ovim što hoću da kažem. Dakle, kada su 99. godine sile zla sa zapada shvatile da sa Srbima ne mogu da izađu na kraj, sem sa ogromnim žrtvama na koje nisu bili spremni, sem sa vijetnamskim scenarijom na koji nisu bili spremni i videli su gde to vodi, oni su rešili da urade nešto mnogo jeftinije, jednostavnije i pokazalo se efikasnije. Napravili su 5. oktober 2000. Samo godinu dana posle toga. Znači, oni su shvatili da finansirajući unutrašnje neprijatelje države, koji iz svojih razloga, ne razaznajući prioritete, pristaju na neuporedivo manje važne stvari i ruše neuporedivo važnije stvari, tako da može njima rukovodeći da praktično urade ono što nisu avionima, bombarderima, raketama, rušenjem mostova, ekonomskom blokadom i medijskim udarima da uspeju. Ono što nisu uspeli, uspeli su godinu dana kasnije i mnogi ljudi koji su se borili protiv njih, koji su bili spremni da poginu u borbi protiv spoljnog neprijatelja, su se, nažalost, prevarili, mahali zastavama, raznim trobojkama po Trgu Republike, palili skupštinu i mislili da smo konačno rešili problem jer smo oterali neke komunjare ili ne znam već koga, da bismo shvatili na kraju da je pravo zlo na nekom drugom mestu. Na nekom drugom mestu, a ne na vrhu srpske države. I nikada glavno zlo neće biti na vrhu srpske države, ako je srpska, nego će uvijek biti negde drugde. To isto misle i Ukrajinci. Zašto Ukrajinci se ne predaju i zašto nastavljaju svoj rat? Pa zato što računaju da će u Moskvi disidenti, studenti, liberali, borci za prava, ljudi koji govore zaustavite rat, koji pišu neke odvratne tekstove o stanju u ruskoj vojsci, da će oni napraviti pobunu i da će smeniti Putina. To isto računa i u Beogradu. Znači, Kurti se više pouzdaje u ekipu iz Beograda, u ekipu što pravi karikature u Novoj i u N1 i u, ne znam, Danasu, više se pouzdaje u njih nego što se pouzdaje u svoje vojnike ili čak u svoje saveznike sa zapada. Znači, ta ideja da je svaka država, poput naše, najranjivija iznutra. Pa ta izraz peta kolona je nastao u jednom duhovitom komentaru jednog španskog generala koji je govorio kako će španska država stradati jer ima pet, posle četiri kolone su išle na Madrid, a on je rekao, ali mi imamo petu kolonu iznutra, ona će to rešiti. Ta peta kolona iznutra, ojačana šestom kolonom, to su oni
koji za razliku od pete kolone koja mrzi Srbiju, oni ne mrze Srbiju, oni vole Srbiju, ali traže nemoguće od Srbije i pošto mi to ne možemo da ispunimo to nemoguće, onda oni to smatraju izdajničkom vladom. I sa tim argumentima rade za Kurtija, rade za Plenkovića, rade za ekipu iz Brisela, ekipu iz Vašingtona i rade za đavola lično. Rade za njih. A mnogi od njih idu u crkvu, nose trobojke, mašu zastavama, pevaju pesme Danice Crnogorčević. Sve to stoji. Ali su se priključili petoj koloni i oni zajedno iznutra ruše i rovare srpsku državu. Nadajući se da će doći do idealne vlasti, a smeju im se oni koji ih podržavaju i koji znaju da ne bi dopustili ni upola nacionalnu vlast kao što je ova sada. Upola nacionalna. Ne bi dopustili. Ne bi. A oni očekuju da će biti duplo više nacionalna od ove vlasti. I da će moći da govori ono što mi mislimo i da će u Briselu moći da udara šamare, da im govori, ma idite beži, da će da okreće leđa, zalupi vratima i da se ponaša kao u crtanom filmu. Crtani filmovi su na televiziji, nisu u životu. I ta ekipa pete i šeste kolone koja čeka ovde i radi za Kurtija i radi za onoga koja je iza Kurtija i u Londonu i u Vašingtonu i u podnebesnim silama, da sad ne definišemo tu ekipu koja nije samo ljudskog porekla, to zlo, ono se strovaljuje na nas. I mi moramo toga da se odupremo tome, pa makar to bili naši prijatelji, makar to bili ljudi koji dele 99% stavova sa nama, recimo sa mnom, ali jedan taj posto, da treba udariti srpsku državu i da je treba rušiti da bi bila bolja, je ono u čemu se apsolutno razlikujemo. Jer ta 1% je ta otrovna strelica koja treba da probije naše rebro i da nas uništi na način na koji smo uništavani toliko puta u istoriji. Znači, ta ideja obojene revolucije, pa s njom su uništili ceo sever Afrike, s njom su uništili Bliski istok, s njom su skoro uništili sve zemlje koje su bile na obodu Rusije u nekadašnjem Sovjetskom savjezu. Jesu pravili obojne revolucije? Pravili su. Šta je glavna teza obojne revolucije? Svake. Nepravda, mito, socijalni razlozi, ekologija, nemam pojma, mržnja prema vođi, stanje finansijsko njihovih sinova, dece. Znači, sve moguće gluposti koje nemaju nikakve veze sa suverenošću tih država. To da li je Gaddafi bio pošten ili nepošten, to nije tema. Tema je da je on vodio Libiju na taj način da je taj narod živeo najbolje u tom delu sveta i da nikada više neće tako živeti. A oni su ga zgazili, nabili mu kolac u dupe, ubili ga, pucali zlatnim revolverom, smejali se, pokazivali se kraj njega i sada trpe posledice toga. To isto hoće da urade s nama. Znači, Afričko proleće je okrenulo afrički narod na stranu Rusije protiv njih. Smo shvatili da ih ovi ludaci ruše preko njihovih studenata, preko njihovih liberala, preko nevladinih organizacija, preko borbe za veća prava, za bolju poljoprivredu, za borbu za očuvanje ekologije. Znači, pa ne, pa najekološkije je da se protaraju Srbi. Onda više nema, niko neće uništavati zelenilo, zelenilo će da buja, niko ga neće dirati, niko neće da seče tu drveće, da tu gradi neke zgrade i da time remeti ekološki plan u Srbiji. Znači, ta ludačka ideja da neko blokira autoput svim građanima koji su na autoputu i da se smeje. I da kaže, sad smo popustili, ali vidjet ćete, sad ćemo mi uskoro ponovo da dođemo da vas blokiramo. Pazi, morat ćemo da odvojimo emisiju, Bokane, Boga mi za... To je isto kao ideja kada Kurti kaže, platit ćete. Tako kažu i neki drugi, platit ćete. I prete, isto prete. Prete Beogradu, prete građanima Srbije. Potpuno neumerene. Kao kad pucaš iz mitraljeza, pa onda ginu svi mogući ljudi. Oni zbog svog problema ucenjuju čitavu državu i ponašaju se kao da nismo na ivici rata sa NATO paktom, sa Albancima, sa mrziteljima iz regiona. Znate kako, ajmo ovako, pošto evo ja sam tu prisutna i pažljivo sam saslušala, pa ću biti prva koja će premotati i poslušati ponovo neke delove. Razumem to, ali ovo je zaista bilo preoštro, čak i za vas. Preoštro? Ima tu dosta diskutabilnih. Pa preoštro je bilo kad bi ja govorio o sebi, da meni nešto treba. Meni ništa od ovoga ne treba. Pa ja bi najlepše živio tako što ne dolazim, ne jurim iz Novog Sada do ovde, da bi se udenuo u stolicu i da bi izazivao nečije neprijateljstvo i da bi mi govorili da radim za režim. Pa što će to meni u životu? Pa ja znam da ćemo propasti, da ćemo se raspasti ako ne shvatimo šta je. Nego onda mi sedimo kao u salonu i komilfo razgovaramo. Pa šta mislim? Pa ja mislim da će. Mi, ako ne budemo shvatili gde je glavni neprijatelj Srbije, ne predsjednika Srbije, nego Srbije,
mi ništa nećemo uraditi. Ajde, razgovarat ćemo. Nisam sigurna da je ova baš epizoda poslovnička prilika za to, ali sigurna sam da nismo sa ovim završili. Ja mislim da imamo još uvek gledalaca sa puno strpljenja na vezi. Dobar dan. Halo. Ja vas samo molim za strpljenje. Prosto nisam najčešće u prilici da prekinem sagovornika da bi vas uključila, pa vas molim za malo razumevanje i strpljenje. Izvinjavam se gledalcu koji je čekao do sad. Ja sad moram da pustim jedan prilog u kome se govori o tome da li srpske snage u kopnenoj zoni bezbednosti moraju, da li im je uopšte potrebna pomoć. Naravno da jeste, ali da li je ta pomoć uopšte znak pitanja ili je to jedan deo nekih jedinica. Pogledat ćemo sada, pa ćemo nastaviti razgovor.
Evo ako nastavljamo razgovor i sada krećemo, nemojte mi zameriti zlu, ne trebalo, ali sam sigurna da bi ljudi to pitali. Paradoksalno je pričati o odnosu snaga ako uzmemo u obzir da se tamo nalazi ROSU ili neke policijske jedinice, to je zaista paradoksalan razgovor. Međutim, ove jedinice koje je NATO sad raspodelio na puteve na severu Kosova, duž puteve na severu Kosova, i neka reakcija tog tromog tela, ipak NATO nešto zaseda, veća, glasa, odlučuje, pa reaguje. I ovo što ćemo još videti, ja se još jednom zahvaljujem Koridoru 92, da li to treba da ulije bezbednost, da li to pravi problem civilima u celoj Srbiji? Govorimo o eventualnim pozivima, o ljudima koji su van redovnog rada, ne služenja vojnog roka. Da li postoji ta vrsta pretnje mobilizacije? Ajmo sve da govorimo konkretno. Pa ne, ovo što NATO radi, mislim da i predsednik to ne je rekao svoj, da to nije njihov posao. Njihov posao pre svega da obezbede, znači, zaštitu prava Srba tamo na Kosovu i Metohiji. A ovo što oni rade, verovatno i oni nešto, neka demonstrativna dejstva, to se tako zove, znači nešto tad se pokažu. Ja samo verujem, ne daj Bože, sutra se dođe do nečega, oni će sad da se sklone u stranu. Na koga mislite? Pa mislim na NATO trupe. Nije tamo koliko sad. Gvor ima nekde oko 3600 ljudi. Počeli su sa nekom cifrom od 15.000, pa sve to smanjuje. Znači, oni nemaju kapaciteta da bi se nosili sa nekom našom stranom i sa vojskom Srbije. O tome ne treba razmišljati, ali o mobilizaciji, po mom mišljenju, ne treba razmišljati. Ako se samo to zadrži na tom delu i rešavanje situacije na severu Kosova ili na Kosovo i Metohiji u vašoj celoj, zato što imamo profesionalnu vojsku, znači koja je sposobna da to sama završi, po mom mišljenju, ako bi se donela tako jedna strana. A vi znate koliko se ideološki menja slika onog momenta kada kažete da ne postoji mobilizacije, onda, kako bi vam rekla, i pre i za vreme... Ne postoji potreba trenutno. E, pa to... Ne postoji potreba, ali... Ali ako treba mobilizacija, što kaže Bokan, pa valjda ćemo ići da branimo tu svoju državu. Ja sam rekao i mi koji smo tamo bili, koji smo ratovali, koji još bolje znamo, neću ja pustiti da ide moj sin tamo pre mene. Ali je to neka logika. Znači, imamo mi snaga i ljude sa ratnim iskustvom i tako dalje, ako dođe do toga. Ali, kažem, u ovom momentu nema potrebe za nekom mobilizacijom, jer zato što postoji profesionalna vojska Srbije koja može te zadatke da izvrši. 3.500 i sa vazdušnim dejstvima i sa demonstracijom pričam. Pa treba raditi. Mislim da je vojska možda i nešto radila, neka demonstrativna dejstva, i to je nama dozvoljeno. Mi prošetamo tenkovima, tamo dođemo do administrativne linije, da se vratimo, da vozači upoznaju te puteve. Znate, da neka... Bilo je čak i jedna vežba, meni je žao što nemamo te snimke, vežba noćnih iskakanja padobrinskih jedinica. Dakle, to sve deluje, kako da vam kažem, da mi možemo u Srbiji, nemojte mi zameriti, banalizujem, da se bavimo tom kafanskom politikom i da vičemo živela Srbija, a da za nas ratuje profesionalna vojska, jer sa druge strane nema adekvatnog broja. Opet ponavljam, 3.500 pripadnika NATO, ako se trenutno nalazi, neka se i duplira na 7.000, ne možemo da računamo ROSU, osim 5 ili 10% na to, je li tako? Obzirom na njihovu nespremnost, neobučenost i neopremljenost. Dakle, bezbedno je da mobilizacije nije ni blizu bilo kakve najave. Pa mi smo imali NATO agresiju, stalno posjećam, i nama nije treba mobilizacija. Znači, ratovo je profesionalni sastav. Znači, nama nije treba. Ratovali su profesionalni vojnici, starešine, raketaši. Jer onda Kosovo i Metohiji dali, što je, kaže Boka, nisu uspjeli da uđu, srećom, zahvaljujući herojima na Paštriku, tamo i Košarama, nisu uspjeli te kopnene snage da uđu. Znači, nama ne treba, u tom smislu govorim, znači, da imamo profesionalnu vojsku koja je to posao na kraju krajeva. I zakletva. To smo mi, onaj Mila Tepić, za mene je stvarno heroj. Naša tamo rečenica bila, ne želeći da u toj borbi dam i svoj život. To je bila naša zakletva koja i dan danas važi. I Stojadin Mirković koji uz njega poginuo. I vojnik Mirković, bravo. Znači, to je ne bravo, nego hvala na posjećenju. I hvala vama što ste uopšte pomenuli Milana Tepića i u današnjem kontekstu. Pa zato što je to naš posao. Mi smo bili spremni svi da ginemo. I kažem, posle rata se dosta toga stvarno, neki dan smo razgovarali na nivou ministarstva i boračke organizacije. Mnogo toga se uradilo prema porodicama poginulih. Stvarno. Država je mnogo uradila i pomogla im je. To ja znam, sigurno. Nemojte klimati glavu. Dobro, znati da treba još. Ali treba još. Ali problem su borci koji su ostali živi. Invalidi, znači. O njima govorim. I mi smo bili spremni da poginemo. Znači, mi smo bili spremni, svi koji smo tamo bili smo spremni da poginemo, damo svoj život. Ovi su mučenici nas radali, neka im je večna slava i hvala za to. Ali, kažem, prema porodicama, ali prema ovim borcima još koji dan danas ima, nismo sve do kraja uradili. Zato je taj novi zakon o boračkoj zaštiti izašao. Ja kao predsednik SUBNOR-a borim se za to i zato smo objedinili tu boračku organizaciju da budemo dobar partner državi. Da država shvati da imamo jaku boračku organizaciju i da možemo biti partner sa državom. Hoćemo pomoći državom.
tu pokazao i postavio neke nove standarde po pitanju ljudi koji se vraćaju sa invaliditetima, po pitanju ljudi porodica, koje žene, njihove dece koje ostaju u udovice posle ovoga što se dešava u Ukrajini, zaista je podigao standarde u ostalom. A to je od sad, to je od ove godine. Jeste, jeste, ali dobro, on je ove godine nekoliko meseci kad je Evropa pokazivala prve znakove iscrpljenosti podigao i iznos minimalca i ne znam, plate toj vojsci i tako dalje, napravio neke korake koji su zaista bili... Promenjala se Rusija. Apsolutno se promenjala, zakon. Da. I sada mi po tom scenariju... Što kaže Bokan, mi smo ovdje isto pogrešili. Prestali smo da slavimo pobedu dobrog nad zlom. I Evropa je to prestala da radi. Kada je 85. godine 9. maj proglasila za dan Evrope. I onda se priča o ujedinjenju neke tamo čeličane, a ne pričate ko ih oslobodio, kakva su zla činili fašisti i ustaše tamo i tako da. Znači, kad smo prestali da slavimo pobedu dobro na zlo, i to se nama desilo i ovdje u jednom periodu, i onda je to zlo izdiktovalo. I sad mi moramo, znači, ponovo se vraćamo da slavimo pobedu dobrog. Dobro, šta je to dobro bilo? Ako je to dobro bilo antifašizam, bez obzira na kojoj strani ko je bio, znači, onda to mora se slaviti. To je Evropa pogrešila, ali Rusi to nisu nikad prestali da rade. Ja sam bio tamo. Znači, ja se ne brinem za njihov moral. Znači, oni uče non-stop koje su žrtve imali u Drugom svjetskom ratu, koliko su stradali. Vi imate ono gorušenju sa Reichstaga, koji je skinut i on je bačen na ulaz u taj muzej. I vidite i gazite. Ne, mislim, da to Nemci njima nikad oprosti. Znači, svi obični puftici idu i gaze preko toga. Znači, to je toliko, znači, oni u svojim školama imaju te narativne sadržaje i uče svoje ljude šta su i ko su i oni, mislim da moral ovdje njima neće ta obojena revolucija poljuljati. Sa druge strane, mi nemamo podatke tačno koliko Srba živi na teritoriji Kosova i Metohije. Srpska pravoslavna crkva govori o nekom broju od 100.000 ljudi, ali... Otprilike je to nekako. Otprilike, dakle, to možda i jeste najpouzdaniji izvor u ovom trenutku. Govori se o nekim jedinicama, svako na svoj način. Mi govorimo sa nekim optimizmom, nadom da je to tako. Kurti to objašnjava kao terorističke organizacije, da se neko tu udružuje, organizuje, zato što znamo kako su raspoređeni po teritoriji Kosova i Metohije. Ovde se postavilo pitanje da li Srbi na Kosovu mogu sami da se odbrane. Kada kažem sami, mislimo na onu prvu reakciju, posebno za ljude koji žive u enklavama. Da li postoji, ne postoji ni kao pitanje, ne postoji ni kao... To je najveća opasnost. Da li znaju, da li bi umeli, to sigurno da. Ali da li imaju sa čim, to sigurno da ne. Čak ni ovih dana. Vi vidite, ja moram da vam kažem, da pomenem radi gledalca, ne radi vas. Ovo čemu je govorio gospodin Miletić, da se na mrežama uveliko nalaze snimci, ne samo sinoć, nego i juče i prekjuče nalaze snimci kretanja raznog naoružanja ka administrativnoj liniji, pa se mi nadamo nekoj organizaciji koja to radi. I sam predsednik je pomenuo da postoje neko koji na toj teritoriji stvari drugačije organizuje. To je, ako sam ja dobro razumela, obaveštajna delatnost koja uvijek mora da postoji i koja kod svake ozbiljne države, Srbija je suverena država, mora da ima uvid... Misli ona omladinska organizacija, ona... Ne, razumem pozadinu, ali sa ove distance možemo samo da nagađamo o čemu se tu radi, koliko je to ozbiljno ili nije ozbiljno. Ono što je sigurno, to je da treba reći jednu važnu stvar. Ja razumem emocije i svi smo negde više nam je dosta svega, opravdano nam je dosta svega. Svi imamo istu reakciju i istu želju da jednom za navek rešimo i to pitanje, da ne ponovimo grešku. Užasno je važno. Ja se sa Bokanom slažem u jednom delu u kom je naglašavao uporno da treba smanjiti interni sukob. I nije prvi put da o tome govorim. Uvijek sam bila ljubomorna na tu kompaktnost koju pokazuju Albanci i te naše... Pa i Hrvati, ali ajde konkretno govorimo o njima na Kosovu i Metohiji. I tu našu potrebu da po svaku cenu budemo protiv. Nije čak ni važno da li... Samo mi recite, evo, pošto vi imate dovoljno i političkog i životnog iskustva, da li mi mislite da se mi po svim pitanjima tako delimo, pošto po pitanju Kosova se ipak pokazuje jedno jedinstvo i to kroz sve generacije? I to ću reći, ali ono što mi je važnije, kad ste već pomenuli generacije, ono što je za mene vrlo optimistično, to je da mlađe generacije, mnogo racionalnije, sagledavaju ovu situaciju i sa mnogo više patriotizma, nego što to rade neke starije generacije, neka srednja dob, da ne kažem neka naše godište ili tu smo svi manje više. Očigledno je da su nam deca ne samo emotivnija, nego prosto spremnija
i malo više vole svoju zemlju nego što to njihovi roditelji umeju da u trenutku pokažu, jer su negde jedna generacija je ostala sklona tome da pravi jeftinu kalkulaciju. Zašto to kažem? U ovom momentu, koliko god nam se dopalo, ne dopalo, konferencija za novinare, obraćanje koje je imao predsednik Srbije, je bilo obraćanje predsednika Srbije. Mi moramo brzo da naučimo, da prestanemo da to gledamo kroz formu Aleksandra Vučića, Ivice Dačića, Bokana, Snežane, vas, bilo koga, i shvatimo šta je suština onoga što nam je rečeno na toj preskonferenciji. Šta je suština? Mi imamo 6 tačaka za koje je Dejan opravdano reagovao. Ne zanima me šta misli Kurti. Ne zanima ni mene šta misli Kurti. Ali ih vidim kao 6 narednih poteza. Ako mi danas govorimo o registracijama, ja ću ovde reći jednu stvar koja je malo poznata ili totalno nepoznata. Kada se razgovaralo u Briselu još onoma, dok je razgovarao Ivica Dačić, predlagao je da te tablice na Kosovu imaju onaj format Bosne i Hercegovine, da budu neutralne. Tada mu je rečeno, ma pusti, to sad nije uopšte, to sad nije tema, nisu tablice važne. Evo, vidite, su danas važne. E, to je ono zbog čega kažem da ovih 6 tačaka koje nama izgledaju sad kao manje važne, zato što ih priča Kurti, 1. septembar sigurno neće biti dan D. Nisu Albanci glupi da sačekaju spremnu Srbiju, ekonomski jaku, vojno jaku i vrlo rešenu da zaštiti svoj narod, finalno od svega onoga što na kraju krajeva opterećena i momentom da je mnogo stvari prećutala i propustila, pa i pogrom. Neće Albanci u ovom trenutku, ani njihovi mentori, rizikovati da Srbija pokaže šta može. Koliko god se ja, ali vidite, i rizikovat ću da kažem, koliko god se ja nadala da će pustiti. Ovo je najgrublje što može da se kaže. I neka ga pripišu samo meni kao Snežani Paunović. Čekajte, to je vađenje pokvarenog zuba. Može da se pripiše ima kome god hoćete. Ali ako nas nešto boli godinama i sad je trenutak da se završi sa tim, ja kada to kažem, niste jedini koji tako razmišlja. Slažem se, ali se možda poslednja koja bi to smela da kaže u emisiji... Kao potpredsednik Skupštine. Kao potpredsednik Skupštine. Zato i kažem, neka to pripišu meni kao Snežani Paunović, koja potpuno ima svest. I o tome koliko smo, pa kad se već vraćamo analitički, bili nepravedni prema svim onim oficirima, vojske i policije neposredno posle 5. oktobra. Nije to bio Albin Kurti, to smo bili mi. Mi smo smenili ceo establishment, jedan vojni i policijski, samo zato što je nekome došao nalog da to uradi. U paradi Ponoša. Da mi ne dolazimo do toga da sad objašnjavamo da li je neko dao nalog da se izruči predsednik Republike, pa smo sve rešili, nismo. Mi smo samo postali nacija koja za šaku nekih dolara koje nikada nije videla uradi sve što treba, ima pojedinca koji to može da uradi. Šta nas sada razlikuje? Ništa nas ne razlikuje, samo želim da verujem da smo naučili iz sobstvenih grešaka. Nije to daleka istorija. A gledajte, vi ste sada drugi. General je rekao da sada nemamo prava na grešku. Vi sada govorite da smo naučili iz nekih grešaka, ali niko od nas, kritika na stranu, ali niko od nas neće reći u redu sad je poslednji put, jer znamo da je to ipak neki kontinuitet tih grešaka. Uzmite samo 2000-tu, 99-tu, ušto nećemo da idemo unazad toliko. Shvatite sa čega se ljudi boje. Da će se opet odlagati kupiti vreme, da li sa naš ili sa njihove strane, vi ste sada rekli koji su razlozi da oni sad prolongiraju neko rješenje i da opet budemo ti koji su ustuknuli, povukli se, stali, spustili loptu i nastavili sa istim problemom. Nismo ustuknuli i povukli se. Nismo. Prosto smo svesni momenta da kao država najmanje što nam treba je rat. Daleko od toga da država nije spremna za rat. Ali to nismo... Je valjda to prvi izbor koji imamo. Kogod bio preko puta, u ratu će učestvovati, da, ja slušam generala, ovoliko vojnika NATO pakta, ovoliko naših. Stvarno neko misli da možemo da računamo na to da to neće biti, da neće biti žrtava naše dece. Mi prvi put ne pokazujemo ratobornost. Moramo da imamo svest o tome. Mi prvi put ne pokazujemo ratobornost. To je bila naša jeziva osobina, ta ratobornost, iza koje nije stajala čvrsta spremnost da se ide do kraja ili da se reči pretvore u dela, ta ratobornost, ma mi ćemo, šta oni, sve i onda puć,
ništa nakon toga. To je ono što nas je koštalo do sada mnogih poraza, a sada više nema te ratobornosti. Mi stalno govorimo o miru, o pomirenju, ali neće biti pući, nego će biti čvrstina stene u zadnjoj odbrani. Pa ja znam kakvi su ljudi, pa znam ljude koji jedva čekaju da počne to. Šta pričamo priče? Znam ih i ja. Ali ja znam isto tako da s tim ljudima treba razgovarati i razgovarati s njima, da oni sačekaju. Da nam se ne bi dešavalo na druge načine neočekivane stvari. Ja samo da ne zaboravim u ovoj emisiji da izrazim saučešće Aleksandru Duginu za terorističko ubistvo njegove kćerke Darije Dugine ili Platonove, kako se ponekad potpisivala, gde su oni praktično time pokazali na što su spremni, jer ubistvom njegovog deteta, mlađeg deteta, pošto ima i starijeg sina, mlađeg deteta, njegove ćerke, pred njegovim očima, oni u stvari više ubijaju njega nego da su njega lično ubili. Istina. I to je ono što se sprema i nama i ubistvima na Kosovu tih ljudi koji su po spisku, ali tu po spisku mogu i njihove žene, mogu i njihova deca. To nisu ljudi koji žive u kosmosu i lete kao Spider-Mani, nego su to ljudi koji žive u nekim svojim sredinama. Oni će ga dopunjavati na dnevnom nivou. A mogu i nazad dižu u vazduh. Ali ako je to cena da Srbija preživi i da ne bude više dizanje u vazduh i da više ne bude poraza i da više ne bude tog puć koga se svi plašimo, onda neka to bude cena. Bitno je da je država rekla da je svesna svega i ostavila je našim protivnicima da izaberu šta će biti na Balkanu. Još da čujemo i kada, još da čujemo i kada, pa da znamo na čemu smo. Imamo nekoga na vezi. Zato što je to posljedica onoga što će... Vi ste to rekli da ne možemo da očekujemo, baš zato što se pominje određeni datum, da li je to 1. september, da niko ne radi to tako što će prvo da sačeka da se mi spremimo, pa je to baš prvog negde oko podne. Imamo gledalce, pa ćemo nastaviti. Hvala. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. A vidim da je država stvarno u teškoj situaciji, ceo svet je u teškoj situaciji, spremaju se ratovi, šta se preduzima da se ovi što nisu vojno obučeni, da se obuče vojno i svi ti u sudju, što su neka podignu ruku, čiji su punoletni članovi porodice vojni obučeni, vojni obveznici, da li se nalaze negde po Americi, po Nemačkoj, da li oni sada crtaju ratne planove za nas i našu decu. Normalno, ja ću se javiti na poziv prvo, ali da li će se uvesti ta... Hoćeš se sigurno javiti? Sigurno, bio sam 99. A došao si ovde da komentarišeš članove maloletne i ne znam koje članove porodice predsednika Srbije, ali ti to cilj? Da uđeš u program i da onda to pričaš. Je li to jedinstvo, majstore? Je li to srpstvo? Je li to tvoj patriotizam? Pa ne, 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 pa sačekaj. Pa te fore, šta je srpsko u tebi kad ovako nastupaš? To je toliko pogodilo, gospodine. Mene? Ma ja ne volim kada neko ruši državu i napada predsjednika. Što nisi Kurtija komentarisao? Ja sam bio na ratištu isto kao i ti. Što ne komentarišeš Kurtija? Pa onda komentariše predsjednika Srbije. Normalno da ćemo da branimo državu. Ne može da vičeš, gospodine. Nego ti se brineš. Šta će biti s ljudima koji nisu obučeni? Pa vojska je obučena. Ja to bolje znam nego ti. To su moji prijatelji, generali su moji prijatelji. Hoćemo da branimo državu. Šta se preduzima? Jeste tako brani država? Jeste takvim komentarima brani država? Kao što ti komentarišeš? Ne, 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 ne. Ovo ti su to komentari, gospodine. Nego šta su to? To su jalovi komentari. To su šta je to? Hoćemo da branimo državu. Koje partije pripadaš, majstore? Koje partije pripadaš? Kaži nam koje partije pripadaš. Ja nisam ja nijedna partija. Gospodine, idemo na pošto svi čitate tamo na taj poligraf da sam glasao za Vučića od 12. godine. Ma nisi morao da glasaš ni za koga, to ušte nije tema. Ali tema je da ako ti zoveš i komentarišeš vojnu obučenost dece predsednika Srbije, da ti time radiš nešto što je politikanstvo. Gospodine, ja mislim da ja i vi... Mogu li ja da vam kažem reč? Možeš, naravno. Ja mislim da ja i vi isto mislimo. Potpuno isto mislimo. Tako, Bogu hvala. Jeste. Šta ćemo sa dezerterima da uradimo? Koji dezertiraju? Ali moraš, samo te pitam, jel mora da se pomene predsjednik Srbije? Jel to mora? Jel to neka obaveza? Ko je pomenuo predsjednika države? Ko je pomenuo...
Pa te, te koji treba da budu vojni obveznici, koji treba da on budu tu. On je rekao tu. Da se podignu ruke u studiju ljudi čije su deca vojno, vojno obučena. Ali to se ne radi, jel to način da između Srbi između sebe razgovaraju, neka dignu ruke u studiju a čekajte, dece koje... Pa zašto to da se radi? Zato što nemamo služenje vojnog roka, kako to misliš? Ali imamo vojsku, bre, imat ćemo služenje... Pa sve čekaj, mi ćemo imati... Imat ćemo služenje vojnog roka, to je odlučeno. Koga ćete da mobilizujete? Kad nije niko služio vojsku. Ma niko nije mobilisan ni u Rusiji, niko nije mobilisan, eno ratuju tamo, pobeđuju i Ukrajinu i NATO. A ko će da ratuje? Ko će? Nisu vojno obučeni. Dajde se obučavaju. Ma imamo profesionalnu vojsku. A imaćemo regrute, majstore. Imaćemo regrute, imaćemo regrute. A gde su regruti? Pa imaćemo, nagovešteni su i sad ti govoriš o tom. Gospodine, ne goji se prase oči Božića. Ne goji se prase oči Božića. Gospodine. Ja se vama zahvaljujem pre svega na strpljenju što ste ostali na vezi. Razgovaram. Pa, kao braća, nije razgovaramo. Nije u obavezi, nije. Pa, ako pa, ovako nije maženje braća... naše, mi razgovaramo o važnim temama. A, dobro, nema potrebe se ovako razgovara, posebno i sam si rekao ne među nama. Vama zaista hvala na strpljenju što ste ostali na vezi, hvala vam na uključenju. Postavlja se to pitanje da li mogu Srbi sami da se odbrane. To pitanje postavio YouTube kanal Koridor 92 koji svoje priloge radi u sradnji sa Vojskom Srbije da vidimo šta oni kažu, da li mogu Srbi na Kosovu i Metohiji da se brane sami.
Imamo sada dve strane. S jedne strane, kolika je podrška Srba Srbiji, govorim i o regionu, mi znamo da je i na Litijama i tako dalje, u Crnoj Gori pevaju se pesme Veseli se srpski rodi i tako dalje, govorimo njima o Bosni i tako dalje, i kolika je podrška Albanaca kosovskim vlastima. Mi smo možda to pomenuli, ali dobro je da sve ankete, dobro je pomenuti, da sve ankete govore da prvo postoji sloga u Srbiji kada je u pitanju Kosovo i Metohija. Preko 90% ljudi smatra da Kosovo i Metohija je deo Srbije i da tako treba da ostane. To je preduslov svih drugih stvari. Znači, jaše javno mnjenje, ne ulazimo u političke figure, pojedince, zlurade, prodane duše, izdajice, one koje očekuju da kao u vreme Miloševića strane sile ih dovedu na vlast, pa će onda oni da urede kako oni misli. Znači, to sve marginalizuje. Preko 90% ljudi u Srbiji je spremno da branimo Kosovo i Metohiju svim sredstvima. Ovo što ankete što kažu, i to su iz više izvora, znači, to je nigde veći konsenzus trenutno u srpskom narodu. Kada pričamo o podrški regiona, znači, predsjednik Dodik, predsjednik Republike Srpske. 1.200.000 Srba. Znači, nezavisno toga, je rekao da punu podršku rukovodstvu Srbije daje da rešava Kosovo i Metohiju na način... Srbi iz Crne Gore koji i svoje bitke vode sa parolom Kosovo je Srbija. Pa ne, znači, samo to zajedništvo je samo po sebi snaga. Ljudi mora da shvate, ima, čak ja sam malo proučavajući i čak i te ezoterijske aspekte, onda kaže jedna mudrost, recimo u masoneriji. Kaže, imate jedan prut i slomite ga lako. A imate šiblje, ne možete ni, ne znam koliko da ste jaki. To je ta snaga. Znači, mnoštvo daje posebnu snagu kad je zajedno, kad je skupljeno, kad smo leđa u leđa, što kaže, kada znamo gde smo krenuli, ne želimo mi ni sa kim da se tučemo, pa ja mislim da nije pacifističke neko rukovodstvo u regionu, pa ja mislim u zadnjih 100 godina više pacifističko nije nego što je naše. Ali nismo budale. Mi znamo kako se brani ono i nezavisnost i neutralna vojna i tako dalje. Pa moraš da budeš i naoružan, i spreman, i zreo politički i tako dalje. Mi imamo sve te podrške, ali vrlo je važno reći da ovaj Kurta, Murta, kako se zove ovaj predstavnik Albanaca... Ajmo sada, znači podrška Albanaca, Kurti... Albana, kada gledate njega, on je na prošlim lokalnim izborima izgubio svako mesto koje... Gde je izašao na izbor? Znači, njega, njegovi sunarodnici ne prihvataju kao lidera. I sad, šta sad vi da očekujete od takvog avanturiste, neodgovornog čovjeka, revolucionara, koji sad on ide tamo kao mali Napoleon, nešto se kao važno. A vidite, nijedan osmeh međunarodnih predstavnika. Od trenutka kad se pojavi tamo, svi osjećate dozu prezira prema tom čovjeku, koji vidi se da iza njega ne stoji ništa sem njegove sujete ega i grupice ljudi koji vide tu svoju šansu na tom prostoru kroz njegovu vladu. Što znači da bi njega mogla da reši recimo neka kvalitetnija peta kolona? I onda, ne samo to, nego ne iznenađuje činjenica da će mnogi da izađu sa Kosova i Metohije, da pobegnu u slučaju konflikta. Jer i za koga da stanete? Jel on uliva nekom poverenje da će da dobije bilo šta? On ne može lokalni izbor da dobije, nijedan će da dobije rat sa Srbijom i Srbima. Pa ko je normalan tu? Pa da li može neko da stane iza Kurtija, a da mu je mirna savest tamo na Kosovo i Metohiji? Pa je li ima Albanca koji možda se zakune da je to čovek koji treba da ih vodi u bilo šta? Pa dajte ljudi, pa da li su oni normalni tamo? Pa zar takav čovek koji nema, niti je borio se u bilo kojem, on nema pojma ni šta je borba. On nema pojma, on je sedeo u nekom zatvoru, pustili ga, došao tamo i baca tamo, pravi po parlamentu, diže galam. Dobro, ali sigurno sam da ste čuli onda i na mrežama te viceve na temu da je mali Zelenski i da nije on taj koji će napraviti. On bi hteo da bude, pa ne, on ima taj fanatizam. Mi ne možemo njemu da osporimo fanatizam, jer ako očekujete da je neko ko je bar obrazovan, ali šta je opet vrlo važno istaći? Evo još jednu stavku koju retko pomenem. Kurti je čovek koji ima partiju istu i u Albaniji. On je, znači, ravnopravno deluje politički i na Kosovo i Metohiji i u Albaniji. Njegove pretenzije nisu vezane za Kosovo i Metohiju. On bi žrtvovao Kosovo i Metohiju za veliku Albaniju. Odnosno, njega ne interesuje Kosovo i Metohija. I on svojim političkim delovanjem to i pokazuje. Hvala Bogu.
pa tamo je Rama sagledao koliki je to kancer albanskog naroda i kolike štete ona nosi generalno, pa nemaju taj nivo saradnje. Jer bi uvukli... A nemate taj strah da padom te vlade i promenom može da dođe neko ko je lojalniji i samom Rami ili ideje Velike Albanije, neko ko ima krvave ruke kao Kurtijevi prethodnici, neko ko je zaista gori? Ili imate tu vrstu straha? To sigurno sam da postoji kao opcija. Uvek postoji kao opcija zato što je izgrađeno to jedno hronično nepoverenje. Sve mi je teže da se setim tih zdravorazumskih Albanaca koji i danas ovu situaciju... Ali ima neko koga se posebno bojite? Vi ste jedan od najboljih poznavalaca njihove političke scene. Pa vreme je pokazalo da tu nema mnogo razlike. Da ste me pitali pre 3 godine, ja bih rekla da je najbenignija verzija Albin Kurti. Pokazalo se da nije. Zašto? Zato što je upravo, nadovezaću se na ovu Dejanovu priču. Ja se sećam tih vremena da je on negde pacifista u odnosu na ove... Ne, on je išao sa pričom o socijalnoj politici, o tome kako će da unapredi standard, kvalitet života, ma naravno korupcija. Ali, govorimo o čoveku koji je svoju nesposobnost, ja bih rekla, pokazao i tada kad imao te pionirske neke delatnosti kao portparol UČK-a u to vreme, on je vrlo brzo uhapšen i sva ta ratna dešavanja je onako iskulirao, što bi klinci rekli, u srpskom zatvoru iz kog je posle pušten onako jednim dekretom kao da se ništa nije desilo. Naspram njega su bili neki ljudi čija su deca ginula. A njega i nazivaju u nekim krugovima šiptarskim hipikom. Pa ja ne... Sad govorim na nivou viceva, ali on govorim... Ipak je to njegovo glasačko telo. To je nešto kroz šta oni njega vide. On nema glasačko telo. I što je najsimpatičnije od svega, jutros čujem neku reakciju njihovog ministra policije, kog i lično poznajem i moram vam priznati. Ja bi bila užasno zabrinuta kad bi mi ministar policije bio takav, koji je objašnjavao kako to laže Vučić, da to tačno ne stoji u tom papiru, da će to biti tako ili ovako. Ja ne znam ko je njemu napisao to što su mediji kosovski preneli, ali 100% znam da taj čovjek nije u stanju da možda da izgovori da Vučić laže, da bi se odbio neki patriota u tim krugovima. Inače, nije cenjen čak ni od Albanaca. Ako sednu za sto sa njim, naročito predstavnici Rugovine partije, sa gađanjem se prema njemu odnose i uopšte prema Večvendosi kao takvo, jer su to neki polurevolucionari, pa na kraju krajeva neki istaknuti članovi Večvendosije su otišli sa Kosova i otišli iz Večvendosije i danas žive kao pripadnici i rade kao pripadnici nekih nevladinih organizacija, recimo u Bosni. Kako su doživjeli tu sliku gde se iza Kurtija ne nalazi zastava? Jako im je teško to palo, jer su to opravdano tumačili, sad više ne bih rekla njegovi politički protivnici, nego ljudi koji racionalno sagledavaju situaciju, a to je da kada stoje dve zastave NATO pakta, onda oni nisu nikakva suverena država, nego su protektorat. I to je izazvalo koje kakve reakcije, pre svega vođene onim emocijama, i kod njih su emocije različite. Ali ono što sam sigurna jeste da niko ne spava mirno posle preskonferencije u kojoj se čulo da je Srbija rešena da zaštiti svoj narod i da kolona više biti neće. Sa druge strane imaju svesti da u centralnoj Srbiji je 250.000 nekih Srba kojima ste lomili grobove i koji čekaju svojih minut, dva, pet, koliko bude trebalo. Sa treće strane, prisvajate nam Patrijaršiju, Dečane, Bogorodicu Ljevišku i očekujete tačno šta. Stari Albanci vrlo poznaju mentalitet srpskog naroda, vrlo poznaju spremnost srpskog naroda da odbrani ono što je svoje, pa je tako braneći svoje branila i njih i 41. i pre 41. Ništa tu nije novo, samo je pitanje koliko ima procenta Albanaca koji su spremni da čuju zdrav razum među sobom. Ja lično mislim da ih je više nego što je onih koji idu za Albinom Kurtijem, koji bi da sad bude svetska zvezda poput Zelenskog. Zelenski je možda odigrao svoju životnu ulogu koju ne bi dobio na filmu, ali je unesrećio kompletan ukrajinski narod. Čak i ako ga vide kao Zelenskog, onda moraju biti svesni da će isključivo i samo oni biti žrtve. To ovoga puta zasigurno neće biti Srbi,
zasigurno neće biti, tako da će oni sa po jednom kesicom pod izgovorom proterivanja od strane režima Slobodana Miloševića preći granicu i čekati uredno pod plaštom neke humanitarne katastrofe da neko drugi završi posao, a da onda uđu, ušetaju u moj stan u kom smo samo zaključali vrati na kom su ostale zavese i ostali neki ljudi poput komšinici. To mora čovjek da pomene da bi napravio razliku između ljudi i neljudi koja je, kad smo pošli, muslimanka je, ona je ostala sa svojom porodicom, ali je svesna momenta da moj Uroš ima 2,5 godine iznela vruću pitu za put. I sada mi to budi jednu emociju koju više ne mogu da savladam, pa ću prestati da se time bavim, ali moramo da imamo svest. Šta je to iza nas? Šta ne smemo dva puta da uradimo? Neko je i tada sedeo u Beogradu i objašnjavao da će svima biti bolje kad sruši tog Miloševića. I nije bilo daleko bolje, 4 godine nisam mogla da radim ni u prodavnici, samo zato što sam neko ko je bio i ostao socijalista. Danas mi kažu izvini, danas od toga nemamo ništa. Danas imamo 20 izgubljenih godina ili 10 izgubljenih godina, 1 milion napravljenih grešaka. I nije pitanje Vučića hoće li moći da ih ispravi. To više nema veze sa imenom. To ima veze sa svešću da ispravimo ono što smo propustili ili ono što smo uradili nesvesni. Ja i dalje verujem da ne postoji Srbin koji bi u odnosu na Kosovo mogao da ima bilo kakav odnos osim da je to duša srpskog naroda. I dalje verujem da ne postoji Srbin koji bi bio spreman da stavi potpis zarad bilo čega. Postoji. Ajmo da uključimo. Rekli su da bi dali. Ali Bokane, ja stvarno želim da... Ali izrekli su se, napisali su to. I to kolege političari, nisu to neki... Jesi u pravu, ali opet sva je sreća da ako govorimo o pojedincu... Ajmo samo da uključimo gledalce, nemojte mi zameriti svaki put. Ja se izvinjam, baš sam preterala sa... Ne, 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 ovo je nedostajao. Dobar dan, izvolite. Ja sam mali Ličanin bio, 13 godina mi je bilo. Kad je moj stric dolazio iz Kosova, dolazio i sa svojim, mojim ocom priča. Veli, pita ga ovaj kako ti je tamo bilo majke ti na Kosovu ovih godina. E, moj Pero, veli, nikako. Nema tamo ljudi. A da, pa veli, a da ko tamo živi? Ne, veli, taj ti ide kroz kuruze i čupa kuruze i baca. Samo da... I posadiš voće, on ti počupa preko noći. I tako se postavili. I veli, to nijesu ljudi, to su Židovi. Razumete li? Razumem, apsolutno. Vama hvala puno što ste se javili. Moramo generalno pomenemo jedan faktor koji je neizbežan, postoji i postojaće uvek. Dakle, prošli put kada su bili neredi, opet, bile su u pitanju tablice. Znači, preskačemo onaj poslednji put. Dosta organizovanih Srbe je krenulo na administrativnu i prešlo administrativnu liniju. Među njima, ne znam da li su to Leviatani, da li su navijači, da li oni su svi bili pojedinično po različitim načinima su se organizovali i krenuli. Vojska nije. Vojska je bila duž te linije. Koliko takvo ponašanje, pošto će toga biti, to nije ni prvi, sigurno ni poslednji put, koliko takvo ponašanje organizovanih grupa ometa ili podržava rad vojske? Pa mislim da je, po mom mišljenju, najvažnije to jedinstvo o kome sad ovdje vidim svi pričamo, jedinstvo, a ti Srbi su tamo pokazali jedinstvo. I to je ono što mene ohrabruje, znači da su oni tamo jedinstveni, a ima pokušaja na 1000 strana da ih razdvoje, da ih pocepaju, da uhapse ove vođe i tako dalje. Govorite o ljudima koji žive tamo. Govorim o ljudima koji žive i koji su jako dobro, po mom mišljenju, organizovali te barikade. Znate, ja govorim, 1991. godina, to su nama radili teritorijalne snage, nama profesionalni vojnici, pa nas uterali u kasarne. Znači, barikade mogu biti ovaj recept, oni koji su oni primenjivali pre... Barikade imaju toliku težinu u strategiji. A imaju i mogu, onda govorim, pre svega, znači, idete na ono, pa mislim, sada ne pričam šta su nam sve radili, dovedu nam žene, majke, decu na kapije i tako dalje. Pa dobro, recite nam, možda je to korisno za... Znači, barikade, po mom mišljenju, su ovde odradile posao, ili su te neki drugi metod odraditi, samo da ne bude rata, što kažu. Međutim, ja bih se vratio ovde na ovu temu o
Albancima. Znači, oni su nešto, po mom mišljenju, slični Hrvatima sa gore žive. Znači, oni imaju tamo 5-6 partija, pa imaju različita mišljenja o mnogim pitanjima, ali kad su Srbi se postave, onda se svi ujedine oko tog pitanja. Tako mislim da je i dole. Ovdje je jedan, po mom mišljenju, veliki problem, znači, koji nije za podcjenjivanje. 23 godine je prošlo od NATO agresije. Sastala se jedna generacija novih, mladih ljudi. Pitam se, ne znam, evo, možda šta ta deca uče tamo u tim udžbenicima? Na čim tradicijama, šta oni veličaju, čime su oni zadovoljni, s kime se tamo mi sutra suočavamo, s kakvim tim moralom tog vojnika i tako dalje. Znači, sve to mora da bude dostupno našim obavještajnim organima. Znači, jedna nova generacija, kao što je lepo rekla gospođa Pavlović, jedna nova generacija Srba je stasala ovih 23 godine. Ali vrlo zrelo, generalno. Vrlo zrelo, pa to bi se dopalo. Vrlo patriotski. I na to nismo uticali, izvinjavam se što vas prekinem. Ni udžbenici, ni vi, ni Snežana, ni ja. Nismo uticali kao roditelji. Još bolje. Naši udžbenici iz istorije su... A na Kosovu odgovorit ću vam. Njih, izvini Jovana, ali zato što je važno i da naši gledalci to čuju, na Kosovu im objašnjavaju da je Adem Jašari vrhovni heroj. Oni imaju spomenike, to su spomen parkovi. Oni su nama u ovi 6 tačaka objasnili da mi moramo da znamo važne datume njihove istorije i da im vratimo neke eksponate. Oni uporno generacije i generacije uče da moraju mrzeti sve što je srpsko. Jedno što je problem jeste što su ta deca videla malo i Evrope. I što ta deca, sigurna sam, kada bi Kosovo kojim slučajem dobilo viznu liberalizaciju, 24 sata ne bi bilo na Kosovu. Takvu decu nećete uvući u rat. Jer ona nisu ni lakoverna ni glupa. Koliki god da je pokušaj te takozvane države Kosovo da njima manipuliše. Naravno, postoji procenat koji je vrlo pogrešan. To je scenariju koji je prošlo i Ukrajina. Nije to. I to je nedavno. Evo ovako, odjavit ćemo ovu emisiju i meni je drago, generale, pošto Bokanija, mislim da ste i vi bili u prilici za taj spot Veseli se srpski rode u koji se sad uključili osim Crne Gore i Novak Đoković i tako dalje. Spot je montirala Željka Savo Savorić iz CEHPI televizije, to će biti za odjavu. Ali pre toga, za Bokana ja moram da pitam ovako, kada nabrijam, a neću biti surova da ih nabrijam detaljno, ali 6 tačaka, generalni principi bilateralnih odnosa i sad kaže međusobno priznanje. Dakle, Srbija tu treba da iščekuje da li će Kosovo da prizna. Svaki put se obredujem tome. 2. Rješavanje problema iz prošlosti. To govorim zato što je Bokan u kontinuitetu podsjećao da to mi treba da time da se bavimo, da imamo poseban organ i tako dalje. Nestalih, konstatovanje i rješavanje problema silovanih osoba, raseljenih lica, uništavanje privatne javne svojine i vraćanje artefakata umetničkih i svakih drugih koje je Srbija otela od Kosova. Oni kao da su slušali Bokan i pripisali... Pa jesu! Pa to je sve ono što oni nama duguju. Trojka je formalnost saradnja u budućnosti, 4. Uvođenje istih prava Albancima u Bujanovcu i Preševu koje Srbi imaju na severu. 5. Ponovno razmatanje prethodno dogovorenih sporazuma. A to je ono da krenemo iz početka. I 6. Stoji i opet neka formalnost, konačni dogovor. Je li imate vi taj osjećaj da vas pomno prate i sedi, piši i prepiši? Ma, nije stvar u meni i u tome, nego stvar... Ne govorim o vama. Ne, ja kažem. Recimo, kada se kaže da Kurti nema krvave ruke, za razliku od Haradina i Tačija, ali on ima krvavu misao. To je problem. Problem je u mislima, ne u tome da li je neko učinio zločin ili će tek učiniti zločin. To je misao zločina. Zašto je nama teško da pregovaramo sa Šiptarima, to je s tim Albancima s Kosova? Zašto nam je teško da pregovaramo sa Bakirovim likovima s Baščaršije ili sa zagrebačkom ekipom, koji na izgled ne liče, ali ima jednu zajedničku crtu, a to je njihov nacionalizam i rodoljublje je ustrojeno na antisrpstvu. Znači, da je njihovo rodoljublje ustrojeno, kao kod nas, na ljubavi prema Hrvatskoj, lijepoj njihovoj, ili na nekoj Bosni istorijskoj, ili na bilo čemu. Sve bi bilo lakše. Ovdje je problem što ako je srbofobija ono što njima jedino je važno, kako onda to rešiti, sem da se predaš, kapituliraš, ali čak i tada te jure, i ako vide mali dres, pače dresa ispod trenerke, jure te šipkama gvozdenim i teraju te da skačeš u more, onako pobesneli, kao psi. Imamo jedan minut. Kažem samo to. Znači, problem je
što njih drži antisrpstvo. I zato mi sa njima, nažalost, ne možemo da uspostavimo dijalog, nego samo svojom snagom možemo da ih kao kuće ulično, da ih oteramo u ćošak. Samo tako. I nama su važna samo dva organa, jedan gore, jedan dole, i ako ta dva organa budu funkcionisala, mi ćemo ih pobediti. Zahvaljujem se... Organski kraj. Zahvaljujem se vama što ste bili gosti. Zahvaljujem se na saradnji Koridoru 92 YouTube kanalu. U ovom raspoloženju najbolja ilustracija je u nastavku u montaži Happy televizije jedna pesma koja je očigledno objedinila region i najbolji ilustrator generacija generale za koje ste vi postavili pitanje. Hvala vam na pažnji. Ovijalo sunce sa Kosova polja ravna, zasijale svetinje i svremena davana. A ti Srpski rode, srpski rode, zbog slobode.